Ne moramo biti stvoreni za vrhunske performanse da bismo ih dostigli. Napuni motor energijom uz naše novo OMV Max Motion Super 100 Plus gorivo sa CleanTech Plus formulom. Za još bolje čišćenje, snažne performanse i kretanje koje traje i traje. Ćao svima i dobrodošli najzad u 24-časovno izdanje posebnog, specijalnog godišnjeg izdanja Lab 76 broj 534, posvećenog 24 časa Le Mana. Pre 24 časa ste rekli i pola sata, hoćete da bude, bit će nešto, sve smo se dogovorili, ne zamerite, izvenite što kasnimo, ali iz Novoga Sada svašta se dešava, neke planove nastavljamo da kujemo, naravno ne mogu bez planova i naravno Dejan je bio na vreme, zato što je Dejan Potkonjak, ali nismo se dogovorili, imamo roze majice, ne znam šta to znači, ali pričat ćemo o tome. Ljudi, pre svega mazite se, pazite se i budite dobri jedni prema drugima. Dejan Potkonjak, gospodin koji zna sve o sportskim automobilima, motociklima, Formula 1 i svemu ostalome što vas zanima kada je reč o svetu brzine i neko koji je i dalje me trpi, nadam se da će nastaviti, ali eto, to je definitivno ljubav, ako ništa drugo, ali zadovoljstvo mi je čast da pozdravim još jednog mladog gospodina koga ste tražili da vidite, mada na 2 točka, ali čovjek se bavi i sa 4 točka, gospodin Uroš Pavlović. Zdravo, Uroše. A morat ćeš malo bliže mikrofonu, moramo te malo... Nisi još podcast svetu, ali dobro. Ne, navikao sam na ono, ne mogu sad ovako. Da, navići si se polako. Morat ćemo malo te približimo još ovamo, ali dobro, sve je to deo. Ili ti povuci mikrofon ka sebi, potpuno je sve jedno. Ovako. Kako god ti kažeš. Uroš Pavlović, ko je Uroš Pavlović? Naš dragi kolega, momak, nova neka generacija sportskih komentatora. Čuli ste ga u Moto Grand Prix trkama, čuli ste ga u reliju, čuli ste ga i trkama izdržljivosti i meni palo na pamet. Trke izdržljivosti, znam ko zna najviše o tome, Dejan Potkonjak, ali znam ko bi mogao takođe mnogo da zna o tome, Uroš Pavlović, pa ćemo saznati večeras. Ne brini, uopšte ovo nije test 50-godišnjaka. Kada ti imaš manje od 30 godina, ili tako? Još malo. Još malo. Uživaju u tome, još malo. Bez brige. Samo zamisli, tek za 20 godina bit ćeš ovoliko mator. Okruglo. Tako je. Ti si 1996. rođen. Tako je. Ugasite mu i kameru i mikrofon i svetlo. On je mator, a ne vi. Aha, tu nam je čika mator. I pozdrav za publiku koja strpljivo čeka. Direktorka, izvinite za opravdani dan se ću dobiti. I naravno pozdrav za mladog gospodina. Niste direktor, ali tu ste sa direktorkom tako da sedeli, pa tako da je sve okej. Nego, ljudi, vreme da se malo družimo kada je reč o trkama izdržljivosti. 24 časa Le Mana, pa mi svakih 365 dana dođemo i nešto popričamo malo o ovoj predivnoj trci. Možda bi trebalo i češće, ali ne stižemo još uvek, mada deluje da ćemo moći da se malo više posvetimo i ne brinite, ne samo što ćemo da najavimo najnovije izdanje, nego ćemo i da odjavimo, deki, jel to novinarski, pretpostavljam, ako najavimo nešto, trebalo bi da spomenemo rezultate kad se završi. Zato je čuveno. Recimo, da. Kao, najavili smo trku, a jeste napisali izveštoj trci? Pa bilo je pravo. Dobro, ovo su podcasti, baš radimo izveštaj, ali okej. Nećemo izveštaj, da, ali ćemo dati neko razmišljanje. Pa prošle godine smo isto dali razmišljanje o tome šta smo videli i da ne dužim dalje, da krenemo u akciju. Večeras je bio je kvalifikacijni trening za hiperpol poziciju i to je nekako lepo i uvod u ono što nas čeka, ali nećemo odmah o rezultatima, jer doći ćemo i do kvalifikacija, no ono što je bitno, ljudi, znaš šta mi je palo na pamet, deki, sinoć? Pričamo o motociklizmu. I Mark Marquez koji nosi broj 93 je zabeležio 92. pobedu, Juri 93. Rođen je 93. 99. pol pozicija i tako dalje i ono 93. izdanje Le Mana je pred nama. Ne znam šta to znači u brojevima, ali eto malo da spojimo neke stvari. U svakom slučaju, ljudi, ono što jeste pred nama jeste jedna predivna automobilska trka, deki, nekako uvek imam potrebu da napravimo ipak uvod i bez obzira što nekako ekipa koja i prati Lab 76 sve to zna, ali uvek ima neko ko možda nije čuo ovu priču ili nije sa nama bio ili je prvi put u trkama izdržljivosti. Deki, ovo je jedna od najvažnijih trka koje imamo u istoriji automobilizma. Šta je čini uopšte tako posebno? Zašto mi 24 časa Le Mana toliko slavimo? Šta je njena mana? Pa realno ne znam da li je jedno od, nekako mi čak deluje da je ta prva. Da. To je to. Možeš svakog automobilistu da pitaš. To je to. Jednostavno u svim željama kad se gradi neka karijera i kad se sanja o nekoj karijeri, 24 časa Le Mana stoji u tim snovima jednostavno, tako da to je nešto što
je cilj koji onako nekako verovatno se i podsvesno, već se možda i genetski kroz generacije vozača usađuje, mislim vidimo i po listama, startnim listama ko se sve tu nalazi, da su to sad već i generacije vozača koji dolaze iz tih nekih trkačkih porodica. Jednostavno to je jedna kultna trka koja traje već toliko dugo, koja je preko jednog veka tu sa nama i neka njena magija se vjerojatno krije u tome što imaš 24 sata gde bukvalno stane sve vezano za tehnološki razvoj u tom trenutku, za talenat vozača, za neke njihove želje, njihove aspiracije i ono, kao što je i u svakom sportu, pobednik može da bude samo jedan. U ovom slučaju jedan automobil sa višečlanom posadom, ali generalno sve se svodi na taj jedan automobil od njih 60 i više koliko nastupa, tako da to je ono što je ultimativno u toj priči, što traje tako dugo i kroz celu tu istoriju koliko se lepih i ružnih stvari dešavalo, koliko tragedija i koliko nekih velikih proslava, jednostavno to kad se sve spakuje, jednostavno dođeš do toga da to stvarno postane nešto tako jako veliko u tom jednom sportu kao što je automobilizam. Kada govorimo o Le Mansu, svrstavamo ga često u tu grupu 3 ključne trke, trostruka kruna automoto sporta, velika nagrada Monaka, bilo je komentara Monako, zašto Monako, ne Monako, i 500 milja Indianapolisa, i to su zaista trostruki krune. Ti prenosio 500 milja Indianapolisa? Ja sam više puta, da. Da, dakle, ti imaš... Dok je Indy bio tu. Da. Dobro, imaš jednu dijamantu kruni, ja imam Monako, veliku nagradu Monaka, nemamo 24 časa Le Mana, ali znam nekoga ko je bio na 24 časa Le Mana. Ja se izvinjavam, Jesi radio? Imam dve, meni Monako fali. Ti si radio 24 časa Le Mana? Nisam celo, naravno, ali... A pa nisi celo, pa zato. Jesi radio, zaista? Da, poslednje dve. Strava, nisam znao. Obe Ferrarijeve pobjede... Si komentarisao? Ja sam ih donao, da ne kažem. Čevačku, za koga radiš? Ne izjašnjam se. A šta ti je taj crveni mikrofon? Ima nešto ispred laptopa ovde, isto tako. Jeli. Čekaj da ti stavimo u Super Source kadar. To je najnovija knjiga koja je stigla, isporučena je i možete je kupiti shop.infinitylighthouse.com, jesam dobro namestio. Ferrari i Formula 1, ili ti svi bolidi, iako neki od tih bolida su zapravo nastali na osnovu sportskih automobila, samo da razmislimo, ovo je trka sportskih automobila, ako ove možemo automobile da nazovemo samo sportskim, ovo su prototipi ljudi, ovo je zaista, možda ću čak i brži od Formule 1, u jednom momentu su bili brži i Formula 1 tu imala jedan veliki znak pitanja da se zapita kako, zašto je to moguće, ovo su zapravo automobili koji su bili u jednom momentu najmoćniji, ali prosto Formula 1 naravno nosi neki svoj prestiž. Čestitam, tako ti imaš dve, ekipa mi ovde imamo Toma Kristensena u našem društvu, nije polako, baš, ali to je dobro. Deki, ti uvijek imaš taj jedan poseban pogled na stvari, zato sam ih hteo tebe da čujem, zato ja volim kad pričam o Le Manu i znam koliko zapravo i insistiraš na tome da se istakne važnost ove trke, smatraju jednom od najprestižnijih. Ali mislim da si lepo rekao, ovo je pogotovo nekako u poslednjih 10 godina postala jedna od najprestižnijih trka. Vratio je se sjaj, u jednom momentu je postala opasnost kada su počeli da izlaze proizvođači, ali hiperautomobili, ljudi, doneli su nam ozbiljnu radost. I ako pogledamo, 21 posada je prijavljena u ovoj najjačoj kategoriji. Deki, krećemo od tebe, Uroše, ne brini, doći ćemo, ali ko nam to sve dolazi? Pri čemu, ovo je istorija koja podrazumeva jednu ozbiljnu bitku, samo da napomenem, spomenuh Toma Kristensena, čovjek ima 9 pobjeda kao vozač, 6 pobjeda ima Jackie X, 5 pobjeda po Derek Bell, ne zaboravimo ga, Frank Biela i Emanuele Piro, koga onako usput spomenemo, on čovjek 5 puta pobjeđivao u ukupnom poredku, dakle, ukupni pobednik, imamo još mnogo višestrukih pobednika, ali zanimljivo je u kontekstu proizvođača. Porsche 19 pobjeda, 13 pobjeda Audi, Ferrari 11. I to su jedina 3 proizvođača koji imaju više od 10, a ove godine imamo neki koji nikada nisu pobeđivali, između ostalog i Cadillac, koji imaju šansu. Ljudi, dakle, krenuti 21 posada, Deki, šta nam to donosi 2025. Le Mans? Kako će ovo da izgleda? Šta nas očekuje? Ja sam baš uzbuđen, moram priznati da mi deluje da će biti vrlo zanimljivo. Jeste, mislim, Le Mans generalno uvek donosi to neko uzbuđenje, bez obzira koliko ovo što si malo pre spomenuo, što je kroz istoriju bilo čak i tih nekih perioda kad generalno nije bilo nekih velikih
duela na stazi, nekih velikih mogućnosti za neke neizvesnosti, ali dolaskom hiperautomobila, što je jedan od onako ozbiljno pozitivnih poteza u automotosportu u poslednjoj deceniji. Jedva dobili smo da imamo stvarno fenomenalan grid što se tiče hiperkar automobila, u hiperautomobila u toj kategoriji, i ono što je najzanimljivije, mi već imamo najave, u petak će 2 brenda da saopšte svoje nove programe, čekamo još njih, tako da stvarno to je nešto što mislim da ni kroz istoriju trke 24 časa Le Mana nije bila mogućnost da postoji, čak hipotetički ćemo imati i 10 brendova koji će se pojaviti na trci sa svojim automobilima i aspiracijama da osvoje trku, a po onome što smo viđali ovih dana i prethodnih nedelja, gotovo svi koji se nalaze trenutno na gridu imaju neke šanse da razmišljaju čak i o pobedi. Neki onako stidljivo, neki malo više nekih argumenta imaju, i naravno ima onih koji ne spadaju u krugove favorita, ali nekako ti outsideri su najslađi uvijek. Inače, imamo 2 Aston Martina, dakle Aston Martin nastupa sa Valkirom, Porsche dolazi sa 3 posade, Porsche 963, 4 posade. Koga sam propustio? Proton Competition. Proton, jeste. Broj 99. A čekaj, neko ovdje došao spreman, ja mislim. Hoćete vi da nastavite, kolega? Ne, samo izvolite. Ja uživam ovdje, ja slušam i upijem sve. Dobro, vidjet ćemo u muđelu. Ali, činjenica je, Porsche, dakle 4 posade, Proton sam zaboravio. Dobro, moja greška, moram da ispravim. Zatim, Toyota Gazoo Racing, 2 posade Toyote, Cadillac dolazi sa 3 posade, je li tako? Nisam tu pogrešio, dobro je. BMW dolazi, inače Toyota zvanično, dakle GR010 hibrid ili 010 hibrid, zatim Cadillac V serija R, zatim BMW dolazi sa M hibrid V8, dolaze 2 ekipe BMW-a, Alpina će nastupati sa 2 ekipe, a 424 model je u pitanju. Zatim, kada govorimo o Ferrariju, Ferrari 4995, inače 4 ipak Cadillaka. Moja greška, zaboravio sam Hert Team. Williams si možda zaboravio, Jota ima 2 automobila. To si verovatno video. Ali Williams si zaboravio. Jeste, zaboravio sam Willen, u pravu si, Willen sam zaboravio. Mnogo ih je, ne. Zatim, Ferrari ima 3, AF Corsa i Ferrari AF Corsa, pa sad ko razume shvatit će. Ako vidite... Maranello žuta i Ferrari crvena. Ferrari crvena. Ako vidite jednog momčića, Roberta Kubicu u nekim žutim bojama, očekujte mnogo. Ja mislim da će Robert biti vrlo opasan. Peugeot 9X8 i naravno tu završavamo za sada. Podlačimo broj, ali deki, šta nas to, jel znamo šta nas čeka? Pa znamo, u petak, pa znamo, mislim, već su oni najavili, u petak će se saopštiti početak McLarenovog programa za Endurance, koji će se poklopiti sa 30 godina od pobjede McLarena na Le Manu, tako da, eto, još jedan veliki brend se tu pojavljuje i nešto što bukvalno donosi neko ponavljanje istorije. Ako ovo bude 3. pobjeda Ferrarija na Le Manu, u petak ćemo saznati da se Ford uključuje u Le Mans program, tako da imat ćemo u budućnosti razloga ponovo da gledamo film Ford protiv Ferrarija i u nekoj možda bliskoj, možda malo daljoj budućnosti, ali ne toliko dalekoj, Genesis je najavio da se pojavljuje na Le Manu, tako da čekamo još Mercedes i to je to. I onda žurka možda bude potpuno. Ali deki, kad mi ovako nabaciš volej jedan, iako u tenisu to više nije popularan potez, ja moram da ga iskoristim. Ako pričamo o filmovima, dragi kolega za upravljačem, predstavite nam Breda Pitta i F1 film. So you like straight talk? Straight as an arrow. No sugar. Why are you here, Sonny? When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy. Doesn't take orders, goes his own way, huh? A lone wolf.
Well, I've news for you. Formula One is a team sport. It always was. Listen, let's get this straight. We all lose our jobs if you can't pull off a miracle. No pressure. None. The only question here is, why did Sonny Hayes come back to F1? I think it's really wonderful that Apex are giving second chances to the elderly. It's all right. You're just worried I'm quicker than you. You're making a mistake, thinking that I'm just gonna be some grateful kid who'll bend the knee to an old timer. I never should have pulled you into this. Down the inside, contact! That's the other driver. You say he was old. He not that old. That's a handsome man right there. What's he doing? Plan C, be ready. Just gotta hope for some lucky breaks. Hope it's not a strategy. Anything else, Professor? Try fast. Ever seen a miracle? Not yet. How do you think I'd feel if you die on the track? 3 laps. 3 laps is a lifetime. To je film koji nam dolazi, ljudi, spremite se 23. juna, ko bude video QR kod na ekranu, moći će da ga skenira, još ne možete, ali moći će da klikne na link. Ima još ulaznica za 23. jun, to je fan premijera ili ti premijera za obožavaoce i bit će samo u IMAX-u jer je film sniman za IMAX i Apple je inače razvio posebne kamere, imat ćemo, nadam se, i poseban podcast na tu temu, svašta nešto planiramo da uradimo sa Cineplexom i iz te perspektive možda ćete sedeti na bokovima ili upravo, ljudi, ja sam Gospodar prstenova gledao u Sava centru 2001. Družina, jel te, prstena i sedeo sam u prvom redu jer su to bile jedine dostupne ulaznice i nije bio problem, malo su kočije vrata, ali baš mi briga, ja sam bio tamo. Zato dođete i na ovu premijeru. 24. ćete imati tokom celog dana. Kako Ines kaže? Kako? Nećemo valjda u prvi red. Sad ne znam šta si mi rekao, ali okej. Verovatno sam opet, nisam školovao. Ajde, Uroše, objasni. Taj citat moraš, tu rečenicu moraš da znaš. Objasni mi, Uroše, ti znaš da... Kad porastem, bit ću kengur. Tako je, zato što ti ne znaš napravo, ti sediš na mestu gde Miksa obično me proziva za kad porastem bit ću kengur i Deki redovno izbacuje te citate, ja ih redovno ne znam. A ona se zove Iris. Dobro, okej, obećavam da ću pogledati kengura, ali imam ja Ne možeš jednom, znaš koliko kasniš? 360 krugova. Stvarno, nisi toliko. Znači, izlizao se već. Da, znači, počeo si trku, ušao si garažu i popravljaš auto od početka trke. Ali vidi, u duhu Lemana, ja neću odustati, to ti kaže. Znači, ja ću da guram i da guram i da guram i da guram. Nego, šta si ti to našao u studiju, Uroše? Svašta nešto, da. Šta ti je to? Svašta nešto, ali ovo, na primjer, ovde. Ovo, na primjer, ne znam koliko se vidi, ali Robert Kubica, kad si već spomenuo njega... Autogram. Znaš ko nam je to doneo? Naši divni gledalci koji su čekali autogram, sve sa Lab 76 nalepnicom u Mađarskoj, Hungaroring, 29. jul 2022. I poklonili su nam i samo hoću da vam kažem, ljudi, hvala i znam da vas maltretiram, ali ako možete kliknite like, možete i da nas zapratite, subscribe nam puno znači, ali ovo ste vi i Uroš sad prvi put je ovde gleda detalje. Uroš, ovo nismo mi napravili, ovo smo svi mi zajedno napravili. Čuo sam. Ne znam koliko poklona i divnih ljudi, tako da, hvala ljudi, hvala na tome, ali zato smo i večeras ovde da se družimo uz 24 časa Lemana. Kada smo kod toga, Uroše, ko su nama, ili imamo favorite mi za ovu godinu? Kakva je to situacija u ovih 21. posadi? Ferrari sa 2 različite posade slavio, prvi put se pojavio posle koliko beše, 50 godina, je li tako? Tako je, da. I osvojio titulu odmah u glavnoj kategoriji, sa posadom 51, zatim sa posadom 50 odbranio uslovno rečeno titulu. Pričamo o pobedama u Le Manu. Tako je, u prethodne 2 godine i to si im ti doneo, je li tako? Sad da vidimo... Sad je red 83, da. Tako da, ajde da vidimo ko će ovoga puta biti. Inače, kada spominješ 83-ku, posada, da, Robert Kubica je svakako tu.
Yifei Ye i Phil Hanson, je li tako? To je posada Ferrarija, ali ljudi, je li stvarno Ferrari favorit ove godine ili ipak to ne izgleda tako jednostavno? Kakva je situacija? Uroše, moraš nešto te pitam, nemaš samo sediš i da kikuješ. Naravno, da. Ovako, te dve pobede Ferrarija prošle i pretprošle godine su došle kao veliko iznenađenje. Sad se vi očekuju da će oni biti pri vrhu, da će pobediti. Mislim da ovoga puta to neće biti. A zašto su bili iznenađenje? Čekaj. Zato što su im to bile jedine pobede. Pre svega Toyota je, pogotovo te 2023. dominirala. Onda se malo situacija zakomplikovala naredne, odnosno prošle. 2024. godine Toyota je samo za 2 boda, ako se ja dobro sećam, osvojila titulu u konstruktorima. Sada, kako je ova sezona počela, 2025. 3 trke i 3 pobede Ferrarija. Baš se situacija promenila. Toyota kaska, Porsche Penske tek kaska, ali nekako sad kad svi misle da će Ferrari da pobedi, ti misliš da neće? U duhu Ferrarija? U duhu Ferrarija mislim da će se nešto desiti. Neki, da li deliš ovo mišljenje našeg cijenjenog mladog gosta? Inače, pobedile, što se tiče posada, dakle, Antonio Foco, Miguel Molina i Niklas Nilsen su pobedili u prvoj trci sezone, je li tako? Pa su Calado, Giovinazzi i Perguidi pobedili u drugi dve. Dakle, u Kataru smo imali jednog pobednika, u Italiji i na Spa smo imali druge pobednike, ali lepo si rekao, 3 pobede Ferrari. Deki, je li to sad nešto stvarno tako da će se zaustaviti Ferrari i zašto uopšte ne bi ih zaustavili? Znaš kako, oni... Činjenica je jednostavno Ferrari dominira ove godine u šampionatu izdržljivosti, ali ova trka je nekako posebna po svemu. Ja mislim, danas sam nešto razmišljao, pošto svi potencijiraju kako se dobijaju dupli bodovi u Le Mansu, u šampionatu Endurance, ja mislim da se ne dodeljuju bodovi da bi bilo najvažnije, tako je. Jednostavno, to je takva trka, tako da tu nema nikakvih kompromisa. Ferrari je pokazao ove sezone stvarno da je najbrži automobil u šampionatu. Upravo što se Uroš rekao, to u prethodnim sezonama nije bio slučaj. Morali su baš dobro da se pomuče, da dođu do tih nekih rezultata. Međutim, ove godine im na ruku ide i taj famozni balance of performance koga smo spominjali, kojeg najavljujemo, tako da po svemu na papiru moramo da pričamo njima kao glavnim favoritima, ali poenta je da trka traje 24 sata, da je stvarno kroz istoriju pokazala koliko može da bude nepredvidiva, koliko faktora se pojavi, koliko puta nam se dešavalo da u poslednjim metrima trke neko odustane i ne stigne do toliko te željene pobede, koliko puta se desilo da u poslednjim krugovima automobili stanu, jednostavno tragedije za sve u garaži bude, ali jednostavno takva je trka, takav je Le Mans, mnogo izazova tokom same trke, noć, kiša, spori automobili, ti nepredviđeni udesi, svašta može da se desi, tako da možemo samo da pričamo o tome šta imamo na papiru, ali kad krene trka, to je neka sasvim druga priča. Inače, ovde samo da napomenemo par stvari, mi svake godine to ponovimo. Imamo Le Mans Daytona H, LMDH kategoriju i imamo Le Mans Hypercar, LMH. Uroša, ćeš ti da nam kažeš koja je razlika? To ne bih čak i mogao najpreciznije da ti kažem, jer mene to uvek buni. Okej. Možemo ovako, dakle, LMDH je zapravo pripremljena pred 2020. godinu 24 časova Daytone i poenta je bila da zapravo spajamo na neki način Daytona International Speedway događanja zajedno sa onim što se događa na Le Mansu. Jer IMSA kao sportski šampionat koji je nekako za sebe priča, trebalo je da se udruži sa svetskim šampionatom u izdržljivosti ili onim što se održava pod okriljem Međunarodne automobilske federacije, popularni VEC ili ti World Endurance Championship, koji ti komentarišeš. Tako da, poenta je bila da su pokušali da nađu rešenje koje će dozvoliti da, iako ste zapravo pripremljeni za prototipe, Daytona prototipe, pošto je Daytona jedna od najvažnijih trka koja se dešava u Sjedinjenim Američkim Državama, zajedno sa Le Mans hiperautomobilima. Na taj način smo postavili par stvari. Marketinški, Daytona prepoznatljiva tamo gde treba da bude prepoznatljiva, Le Mans prepoznatljiv tamo gde treba da bude prepoznatljiv. I onda su ih praktično ne udružili, ali omogućili da zapravo imamo i LMDH i LMH vozila. Ja se izvinjam, ili sad ja imam jedno pitanje. Jel zato iz IMSE pobednik šampionata prethodne sezone dobija posebnu pozivnicu
za narednu godinu 24 časa Le Mana i Između- ne samo oni. I ne samo oni. Kada pričamo o tome kako se zapravo formira, mi ovde imamo i pobednike Le Mans serija, evropske, azijske i oni dobijaju priliku da nastupaju. To je pogotovo važno za zapravo kategorije koje manje spominjemo ovih godina. Mi kada pričamo na primjer pre svega o hiperautomobilima, ali da ne zaboravimo, mi imamo ELMS kategoriju, imamo IMSA kategoriju u okviru ELMS i vodimo računite kako o tome ko dolazi odakle. I imamo ALMS. Dakle, kada govorimo o azijskoj Le Mans seriji, dakle ALMS ili ti ALMS i ILMS ili ti ELMS, ako čitamo po spelovanju po srpskom, valjda, ne znam, evropske Le Mans serije, dakle tu gledamo ko je postigao koje rezultate i ono što su rezervisani zapravo, rezervisane prijave se svode upravo na to. Dakle, imamo još nekoliko rezervnih tu prijava koje stoje takođe iz IMSE i evropske Le Mans serije. E sad, pokušali su da smanje probleme, pa su LMP2 kategoriju stavili kategoriju 2 i imamo LMGT3 kategoriju, zapravo kada govorimo o samim kategorijama, ne o tome ko je odakle stigao i nekako tu mi veći fokus pravimo upravo na kategoriji, ne toliko ko je odakle stigao, ali činjenica je da mi imamo dakle, prijave i kada je reč o takozvanoj Pro-Am kategoriji, ili ti imamo neke kao amatere, ajde tako da ih nazovemo, ali to ono što smo pričali, bronzani vozači koji zapravo su ti neophodni da bi u nekim situacijama uopšte učestvovao. Da ne zakomplikujem previše priču, pokušat ću da se vratim na automatske prijave i da kažem, prvo plasirani u Evropskoj Le Mans seriji, dakle LMP2, LMGT3 je taj koji dobija priliku da učestvuje u Le Manu. U ovom slučaju Iron Lynx u LMGT3 i AO by TF je za LMP2. Zatim drugoplasirani u Evropskoj Le Mans seriji ili ti Inter-Europol Competition, to je čuvena ekipa koja je već godinama, vrlo visoko, poljski tim. Zatim, šta još imamo? Imamo prvoplasiranog i u Pro-Am kategoriji i u LMP3 kategoriji u Evropskoj Le Mans seriji ili ti AF Corse i RLR, britanski motorsport, M-Sport. Zatim, IMSA, šampionat sportskih automobila, imamo u hiperautomobilima Penske, Porsche Penske, imamo LMP2 kategoriju Nick Boulet i Orey Fidani ekipu koja je takođe dobila priliku da učestvuje. Prvoplasirani u azijskoj Le Mans seriji Algarve Pro Racing i Mantei Racing su takođe prisutni za LMP2 i LMGT3 i na kraju oni koji pobede u GT World Challenge Evrope imaju priliku, to je Sky Tempesta Racing. To su automatske prijave, dakle to automatski ulaziš u Le Mans, ali to nije jedini način da uđeš u Le Mans, naravno, međutim to je nešto čemu težiš. Inače, zvučna su imena, zaista, 21 posada, 3 vozača, 63. Ja ću istaći dve bitne stvari koje mislim da treba. Za početak Cadillac je jedini koji je LMDH zapravo, svi ostali su LMH, ako ste uspeli da izpratite šta pričamo. I dodaću na celu priču dve stvari još jednu stvar, izvinjam se, a to je da postoji samo jedno vozilo koje koristi atmosferski motor, a sve ostalo su hibridi. Aston Martin Valkyra, 6.500 kubika, V12 motor, deki povratak u neku brutalnu prošlost, ali mene raduje što imamo Aston Martin ovde, prijavljeni su kao američki Aston Martin Thor tim, pa da vidimo da li imaju Mjolnir u rukama, da pauče sve ostale, da se izrazi malo kolokvijalno i zabeleže pobedu. Nemam pojma ko će se pobedi, ali i sad dolazimo na balance of performance. Jao, ko će to da objasni? Ok, balance of performance ili ti BOP, popularni, u Le Manu se ne računa kao u drugim trkama svetskog šampionata izdržljivosti. Uroš ispravim ukoliko grešim. Ali Le Mans čak ne uzima u obzir ni prošlogodišnje rezultate, ni rezultate sezone, već, i zato je Le Mans zanimljiv, na osnovu karakteristika tehničkih se određuje balance of performance. Da, i samo uvodna rečenica. Balance of performance je smišljen kako bi se što pravednije raspodelila snaga između automobila kako bi svi bili jednaki. A balance of performance je upravo do toga da oni nisu jednaki. Sad, dolazimo do jednog vrlo zanimljivog momenta da je jako teško ovo da se objasni. Pre svega, FIA je na svom zvaničnom YouTube kanalu, ne znam da li ste to videli, okačila klip koji se bukvalno zove demistifikacija Balance of Performance, gde je čovek iz FIA, zaboravio sam ime, dobro, rekao da se Balance of Performance, na konto ovoga što si rekao da se ne zna na osnovu čega se
gleda balance of performance, gde su njegove reči gledaju se poslednje 3 trke sezone. Ali rekli su u pravilniku da se ne gledaju poslednje 3 trke Njegova sezone. rečenica je da se gledaju poslednje 3 trke. Dobro. Evo, mi ćemo da okačimo taj video. Juče, mislim kaže, da su Aleksa, nije Srđani Cadillac, Porsche, BMW, Alpina su LMDH. Jeste sigurni? Moja greška, onda izvinjam se. Ja sam mislio da je samo Cadillac, koliko znam LMDH. Ostali su LMH. Ajde da vidim da nisam ja pogrešio. Izvinite, molim vas, ukoliko sam ja u svojoj pripremi napravio grešku, ali sad ćemo da vidimo LMDH, LMH. Odmah ćemo to da ispravimo. Ja se izvinjam, Aleksa, ako ste me ispravili ispravno, bit ću vam više nego zahvalan, ali ajmo da vidimo ko je LMDH, ko je LMH. Godine su me možda stigle, pa sam pobrljao ko je gde i ko je šta, ali sad ćemo to odmah da pokušamo da rešimo. Kad bih našao jednostavan spisak ko je LMDH, ko je LMH, bio bih samom sebi zahvalan. Ali dobro, otkrićemo ga pre nego što završimo današnju emisiju, ali hvala Aleksa, zato nam pišite, ali evo, našao sam Demystifying Vets, Balance of Performance, ali pazi, ovo je Balance of Performance za svetski šampionat u izdržljivosti, ne za 24 časa Le Mana. Eto, onda već drugo. Ja sam povezao da pričaju o Le Manu zato što su tu i zašto je sad izašlo. Ovo važi za Vets. Ali to im dovoljno govori kad se zakomplikovao što je Deki rekao. Trebalo da ih izjednače. Ali, ajde da objasnimo šta zapravo postiže balance of performance u celoj priči. Dovodi do toga da zapravo vi imate, na primjer, minimalnu težinu, zatim imate maksimalnu snagu ispod 250 km na čas, ne šalim se, zatim imate odnos snage i težine ispod 250 ispod 250 km na čas, zatim koliko dobijate snage posle 250 km na čas, kolika vam je maksimalna snaga iznad zapravo 250 km na čas i koliko količinu energije možete po jednom izlasku na stazu da iskoristite. Dakle, evo primjera radi, Alpina. U Le Manu 25. ima kilogram minimalni jedan više. 1039 kg mora da ima. Ove godine maksimalna snaga kod Alpine je povećana za 11 konjskih snaga za brzine do 250 km na čas. Sa 507 na 518. 11 kW. Kilovata, izvinjam se, neki, kilovata, hvala da je velika razlika. Zatim, odnos snage težine za ispod 250 km na čas kilovata po kilogramu je 0,499, prošle godine je bio 0,488. Znam, zvuči bizarno, ali okej. Međutim, snaga koju dobijaš posle 250 km na čas, prošle godine u Le Manu je bila plus 0,9%, sada je minus 1,9. Dakle, do 250 km na čas ti imaš 11 kW više, ali gubiš skoro 2% snage posle 250 km na čas. Zatim, maksimalna snaga iznad 250 km na čas više nije 518, nego je 508, ili ti 3 kW manje u odnosu na prethodnu godinu i energija dozvoljena po jednom izlasku na stazu je porasla sa 903 MJ na 905 MJ. Ko će to sada pohvata? Sad, moramo da prođemo samo brzinski, ja bih se držao ove snage ispod 250 km na čas i iznad. Mi imamo sledeću snagu. Dakle, Alpina 518, Aston Martin 520, BMW 508, Cadillac 520, Ferrari 517, Peugeot 509, Porsche 513 i na kraju Toyota 520. Zatim, kada govorimo o tome koliku maksimalnu snagu mogu da imaju iznad 250 km na čas, kao što smo već rekli, Alpina 508, Aston Martin 516, 519 BMW, 514 Cadillac, 500 Ferrari, ili ti Ferrari gubi 17 kW iznad 250 km na čas, zatim 500 za Peugeot koji izgubio 9, 518 za, zanimljivo, Porsche koji dobija zapravo 5 kW iznad 250 km na čas i Toyota koja gubi 7 kW. Tako da, biće zanimljivo. Da, vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno, ali ono što je najlepše... Činjenica da je u svim ovim tabelama koje si spominjao, Ferrari generalno na dobitku vezano za trku 24 časa Le Mana, čak i u odnosu na trke koje je vozio u okviru svetskog endurance šampionata, koji pravi drugačiju skalu s obzirom da je to šampionat pod organizacijom FIA,
a da podsjetimo da trka 24 časa Le Mana se organizuje u sklopu Francuske automobilske federacije. I dođemo u situaciju zašto, apropo sad Ferrarija, Ferrari i gubi posle iznad 250 km na čas, ali i dalje, kada uporedimo sa prošlom godinom, Ferrari primjera radi u odnosu na 2024. iznad 250 km na čas imao 499 kW, sada ima 500. Dakle, ima više nego prošle godine, a značajno više ima do 250 km na čas. Tako da, ti si u pravu s jedne strane da Ferrari dominira i da je ovo drugačija trka, ali Ferrari nije tako loše prošao. Ljudi, ko je najlošije prošao sad ovom bopu? Zapravo, koga mi tu možemo negde da možda, neću da kažem i isključimo, ali ko je najteže prošao? Pa generalno ljudi koji su, naše kolege koji su onako baš to prate onako u sitna creva i što se tiče trke 24 časa Le Mana i što se tiče šampionata izdržljivosti, nekako najmanje šanse za bilo kakav rezultat daju Peugeot, što je onako baš tužno s obzirom da je to domaća trka za njih. Peugeot i Alpina su jednostavno marke zbog kojih veliki broj ljudi, desetine hiljada ljudi u Francuskoj dolazi na trke da ih podržava i jako je važno da francuske marke se nalaze na trci 24 časa Le Mana. Naravno, ovo nije obeshrabrenje za njih, oni će naravno pokušati sve da uradi, čak su prošle godine bili jako kvalitetni u nekoj fazi trke. Oni su se sa ovim novim modelom pojavili, imali su taj zanimljiv koncept bez zadnjeg krila, međutim odustali su od toga, ipak su vratili krilo. Iako čak i ta probitna verzija nije to bilo toliko loše vezano za performanse, ali generalno daleko su od ostalih, tako da nekako sad su se pojavili s tom konzervativnijom formom i kažem nekako svi su njima dali najmanje šanse da nešto mogu da urade, a generalno i ovi treninzi i kvalifikacije na samoj stazi Lesarca su pokazali zaista da Peugeot nema tu neku veliku šansu što se tiče samih rezultata po krugovima. Naravno, kada daleko zaostaješ u krugu, onda to već remeti tu neku tvoju strategiju vezano za stintova i generalno kad se vidi taj balans performansi vezano za energiju po jednom stintu, Peugeot je tu bukvalno hendikepiran, ima najmanje tih megajoula. 898, tako je, da. Svi su preko 9, Jeste. tako da tu već moraju da prave neku drugačiju strategiju, da trka nije ni počela, kažem, već kad se vide i ovi rezultati iz treninga i kvalifikacije, jasno je da će im biti jako težak zadatak da nešto urade. Naravno, morat će ozbiljno da rizikuju ako uopšte imaju ideju da se bore za neki viši plasman ili je generalno cilj da se ovoga puta samo stigne do cilja, da se prikupi što više podataka i da se generalno ovo iskoristi za neki nastavak takmičenja u svetskom endurance šampionatu, koji će opet poslužiti kao dodatni razvoj za sledeću sezonu i ponovo trku 24 časa Le Mana, koja je za njih, pretpostavljam, možda čak i važnije od samog šampionata. Da, kada pričamo o pritom razlikama u balance of performance, moram da napomenem jednu bitnu stavku koju smo malo pre negde načeli, a to je razlika između hibrida i onih koji koriste motor s unutrašnjim sagorevanjem koji napaja atmosferski pritisak, jel te, ili ti Aston Martina. Megajoule dolazi do izražaja samo kod elektrosistema. Dakle, mi ovde govorimo o zapravo vozilu koji je Aston Martin, kada govorimo o ograničenju, nema ga u ovoj situaciji. Dakle, mi pričamo sada o tome da je Aston Martin izuzet i ne samo to, nego dolazimo u situaciju da mi imamo nešto što će biti zanimljivo iz perspektive toga koliko puta će oni dolivati gorivo, jer njihov sistem sam po sebi nije toliko energetski efikasan kao što će biti hibridni sistem, pa me i to zanima da vidimo koliko će ko puta stajati, da li će imati razlike u brzinama, u performansama, šta će se sve tu dešavati i Valkira koliko god nama malo starijima kao ja super, sad će to da zvuči ili kako god, ali da li će to da bude dobro za trkanje, to je ono što je veliko pitanje. Ali dobro, lep eksperiment. Pa da, evo, imali su sad iznenađujuću priliku da uđu čak i u Super Pole. Deo kvalifikacija, bukvalno su u poslednjim krugovima ispali iz tih prvih 15, tako da, eto, to neko iznenađenje je tu bilo moguće, naravno, to je samo tih nekoliko krugova, 24 sata je jako dugo i veliko je pitanje da li će Valkire uspeti da iole
Pa ne, bilo šta da učine. pruže bilo kakav otpor, oni su, vidimo i po tom balansu performansi, to su sve neke referentne vrednosti, zato što jednostavno debituju i njih možda sad možemo da gledamo kao deo onih tradicionalnih ranije što su bile eksperimentalni garaž. Bukvalno. Čisto da vidimo što je onako isto apsurda da jedan tradicionalni atmosferski motor gledamo kao nešto novo i nešto čudno na ovoj trci. Uroše, ti si radio ove godine trke, je li tako? Jesam. Htio bih samo da se nadovežem na jednu stvar. Za ovo što si rekao za Aston Martin, da su debitanti, ne treba ništa očekivati od njih. Ajde da se vratimo na Peugeot onda. Koliko dugo su tu? I nemaju baš rezultati, ni iz godine u godinu. Pa naravno, to je svaki put je početak proces, sezone, spremamo se za Le Mans. Le Mans nam je najvažnija trka u sezoni, dođe Le Mans, ništa. I onda ajmo do kraja sezone, pa sve iz početka. Pa znaš kako, nije jednostavno, sećaš se koliko je Toyota dugo lutala pre nego što je došla do pobedničke formule. I onda kad se pronašla, lepo se pronašla baš. Tako da to su ozbiljno ulaganja, ali znaju automobilske kompanije zašto se ulaže u endurance program i šta ti ono stvari kasnije donosi kroz marketing. Mislim da će Francuzi sve svoje nade u jedan drugi tim ipak da. Tako mi da. Pa dobro, da, to je, naravno, navijaš za neko ko možda može da uradi nešto više. Vidjet ćemo. Lepo izgleda Alpina za sada. Čekaj, pobegao ste mi sa Aston Martina, si komentarisao trke, kako izgleda Aston Martin uživo? Nije bio puno u kadru uopšte, eto, toliko ću ti reći. Mi se uključujemo na Reni Sport, u poslednja 2 sata. I? Pa redko kad vidiš Aston Martin. Jel ga čuješ bar ponekad? Ponekad. I to je to? Ponekad. Ali stvarno, uporno, 0 poena. Nisu došli ni 13. pozicija najbolje, mislim, koju su zauzeli. 0 poena, 3 trke, 0 poena. Lepo je to sve i PR Aston Martina, poslušajte zvuk, ali možda je ova trka ta gde će Aston Martin nešto magično da uradi, ali za sada to baš nije. Ne, ja ne verujem, mislim, ne verujem u tu magiju, ali generalno to je program koji se naslanja na program Formula 1 koji je od sledeće godine što se tiče Aston Martina kreću tu neku ozbiljnu priču. Oni su jednostavno morali da ovo aktiviraju ako misle možda da paralelno sledeće godine rade ovo što, da kažemo, i Ferrari radi. Jednostavno imaš bolide i u Formuli 1 i prototipove, to je hiperautomobile na trkama izdržljivosti. To je nešto što smo imali u tim nekim 60-im, 70-im, 80-im godinama, tim najlepšim godinama Le Mana, barem iz neke naše perspektive, zašto smo mi tad i učili o automotosportu i nekako sa tim automobilima otkrivali nešto novo, tako da meni ovo sve u stvari liči na taj neki povratak i sad vidjet ćemo naravno koliko će i angažovanost Adriana Njuija da bude vezana za ovaj program hiperautomobila, pošto znamo koliko je on u stvari slab na to i koliko je njegova želja da za svoju karijeru, za svoj vek, koliko traje, da pokuša da napravi taj neki ultimativni automobil koji će pre svega biti vezan za taj hiperautomobilski program. Da, i kada spominjemo ponovo sad priču o hiperautomobilima, hvala za korekciju Aleksa, ako je Aleksa, ja mislim da je Aleksa bio, moja greška, ne znam kako sam ih prebacio u mojoj tabeli u pogrešnu kategoriju, ali jeste Porsche, Acura u IMSI, ali okej, dakle LMDH, Cadillac, naredne godine mi dobit ćemo možda, Genesis, to je Hyundai, to je ono što čekamo za narednu, kažu 26. da bi oni mogli da se pojave. Automobil je već kroz fotografije predstavljen, on je tu, samo nisu još zvanično saopštili kao što će pretpostavlja se McLaren i Ford u petak da saopšte. Da, pa s tim što se oni čekaju 27. godine, dakle Ford i McLaren navodno 2027. I BMW takođe, Alpina i Phoenix, ako se pojavi. BMW debitovao sa svojim hiperautomobilom u američkom šampionatu, tako da logičnije da je LMDH. Da, i generalno kada je reč o LMDH, kažem, neću ulaziti u kompletno, možemo, ali mislim da ćemo se zaglaviti, ali već smo o tome pričali, čisto jedna možda bitna stavka, a to je da zapravo LMH hibridi mogu da električnu energiju zapravo sprovodi i na prednje i na zadnje točkove, kod LMDH mora ekskluzivno da se pošalje snaga na zadnje točkove. To su neke konstrukcijone razlike koje nisu male. Ono što je negde poenta bila kod LMDH malo da bude
platforma, recimo, agilnija, da je tako nazovem i da može da se koristi, da budžetski da bude možda jednostavnija u odnosu na LMH. Postoje tu još neke razlike, ali činjenice da ono što je najlepše, mi to negde u suštini ni ne možemo da vidimo kad dođe do trkanja. To je najlepša stvar koja može da se desi na kraju, obrni, okreni, ali ti dođeš do toga da zapravo gledaš trku i da tek posle analiziraš, vidi, oni su imali ovo, ali na stazi gledat ćemo... Zato ti je BOP omogućio da to možeš tako da gledaš. Zato on postoji. Zato je Bob toliko važan. Bob Rock. Bob Rock, da. Ali činjenica da jeste to sada zanimljivo iz perspektive kasnije analize šta se tu desilo, međutim, ljudi, mi ćemo gledati nešto potpuno fenomenalno, a to jeste, kao što je rekao, da je najprestižnija trka na svetu, mora zaista se istaknuti najprestižnija, jer Le Mans, na primjer, Monako je fenomenalno, sve je super, ti stojiš sa princom Albertom od Monaka i primaš trofej, 500 Minneapolisa, dođe, 300-400 hiljada ljudi, stvarno je fenomenalno. Ali, kada reč o Le Mansu, to je ta priča o proizvođačima. Ti u Formuli 1 imaš specijalizovane konstruktore, da, pojavljuju se i proizvođači automobila, ali Formula je nekako priča za sebe. S druge strane, IndyCar ima skoro pa kup takmičenje po pitanju toga ko ti proizvodi šasiju, ko ti proizvodi motore. I onda dođe jedan Le Mans, gde jedan francuski grad živi za tu trku, jer Le Mans nije počeo, neće početi u subotu. Le Mans traje. I traje. I ne samo kroz treninge i kvalifikacije, već kroz sva dešavanja u gradu. Ono što je mnogo lepo je što su slavne ličnosti počele ponovo da dolaze, što je to sad važan događaj i na nekom nivou zabave, a nije otišao u zabavu. S Formula 1 sve više vuče ka tom entertainment svetu. Le Mans nekako zadržava tu priču. Pazi, pritom, to je trka koja traje 24 časa Le Mans. Ti si komentarisao. Za TV to nije baš uobičajen format. Kao je nešto traje 24 časa. Šta pričate? Ko će to da prenosi? Zato se sluša radio prenos. Tako je, deki. Inače, to je legenda. Radio Le Mans je jedna od najkultnijih stvari. To smo pričali prošli put. Znam kad sam prvi put prošao pored tih kabina, sve je super, ti dobiješ kabine u Le Mansu, inače dobiješ kontejner zapravo koji stoji, to smo pričali na garaži gde je gorivo i gde imaš vodu na plafonu i rešetke. Ja sam u kontejneru spavao, tako da. ne, okej je, ali te to je Le Mans. Radio kabine, to je, ljudi, kultna stvar. I onda gledaš one kabine ljubomorno i razmišljaš, tu su ti ljudi koji komentarišu radio Le Mans. Da, sa tim sam se susreo u Le Mansu i recimo na Goodwoodu. Ti dođeš tamo, prijaviš se i dobiješ malu slušalicu koju staviš u uvo kao neki prijemnik i bukvalno gde god ideš imaš komentatora u ušima i to je fenomenalna stvar, zato što ti si bukvalno sve vreme tu, ne postoji trenutak da se ti odvojiš od toga i da ne znaš šta se dešava. Imaš stalno imaš neku tenziju, onu pozitivnu, tako da stvarno je fenomenalan osjećaj. Da, ko ove godine prenosi 24 časa Le Mana? Standardno, ja mislim. Standardno? Da. Slobodno izgovori. Eurosport, da. Nemoj da brineš, ne. Ja mislim da. Ovde je safe zona. Znaš, mi ovde spominjemo sve, i konkurenti i nekonkurente, jer nema konkurenta. Ovo je ljubav prema automotosportu, tako da bez brige. Da, potražite na Eurosportu, super ekipa. Ja nisam radio s momcima, evo sad s tobom prvi put radim, ali ono što sam imao prilike da čujem i vidim, svaka čast. Stvarno jeste. Svaka trka to jednostavno mora da se isprati taj početak da bi pre svega ja znao šta se dešava pre nego što uđem ja u kabinu, ali da, zaista sve čestitke. Ne znam kako izdržavaju, ali sve čestitke. Ko su sve momci koji komentarišu? Znaš, možda ove godine? Ne znam, nisam ja njih nikad ni upoznao, niti ne znam da li Eurosport uopšte izbaci onu pločicu da ih potpiše, ne znam stvarno, ali svaka im čast. Da, i zaista veliko poštovanje za sve što rade i evo, s naše strane pozdrav, ako slušaju ljudi, javite se, mi ćemo svakako da istaknemo, nije ni profesionalno s moje strane da ne znam ko sve ko će raditi, ali ću saznati, znam koga da pitam i prenećemo jer mislim da zaslužuju sve čestitke jer to jeste fenomenalno. Piše neko, Dibo mi kaže da je stigla poruka u chat, dakle, Aca Babić, ali ne znam ko još sve, i pozdrav za Acu Babića, veterana i Formule 1 i Moto. Znaš da smo Moto Grand Prix komentarisali Aca Babića jednu trku ili možda dve i nije više mogao posle toga, pošto se kalendar tako poklapao da više nije mogao da radi. Ali smo komentarisali veliku nagradu, ako se dobro sećam, Nemačke, 2007. ili 8. tako nešto.
Ali eto, potražite ljudi na Eurosportu. Da, pitaću Smikija Bakija, ne brinite. Znam koga da pitam. Smiki Baki će da mi dojavi ko je sve na spisku, ali to je to. Tako da hvala ljudi. Inače, Đorđe kaže, po prethodne tri trke je, kaže, Bob sakatio Toyota i Ferrari. Peugeot je počašćen u Spa, ali su proćedali prednost. Porsche je izgubio ove sezone, tako da prije čuti da su im dali boost za Le Mans. Legende su za šampionata izdržljivosti. Legende su Le Mana i deki, to je zaista velika stvar prestiža. Pričamo o tome ko je sve zabeležio pobjede. Ja bih se osvrnuo samo kratko na to i na posade. Aston Martin, kada pogledamo posade, poštujem sve, ali nije prva koja mi pada na pamet. Ferrari svakako kao ljudi koji brane titulu, i spomenuli smo Foko, Molina, Nielsen u jednoj posadi, fabričke ekipe, Calado, Giovinazzi i Perguidi u drugoj, i imamo Hensona, Kubicu i Jea u trećoj posadi koja je AF Corse zvanično, što ti kažeš, modena žuta boja, lako ih je razaznati. Međutim, imena koje ćemo mi videti, na primjer u BMW-u, Kevin Magnussen, dakle, kao jedan od ljudi koji su do juče bili u Formuli 1, zaista je zvučno ime, uz njega Refere Marcielo, pa Dries Van Toor, i onda imamo u drugoj posadi BMW-a Robina Frinsa, René Rasta. René Rast koji je inače legenda, ne znam, Porschea generalno, a ovde ga vidimo u BMW-u, i onda imaš Sheldona van der Lindea koji će biti uz njih. Jel ima neka posada koja bi ovako istakao posebno? Ja sad bih krenuo sve da ih čitam, ali dodaću Cadillac zbog Filipe Drugovića. Ne bih sad izdvajao posade, posebno ne pod imenima u smislu Kevina Magnusena, čoveka koji dolazi kao eto, neka zvezda Formule 1, ali bez preterano puno iskustva vezano za trke izdržljivosti, posebno 24 časa Le Mana, gde je najveća opasnost ako prebaciš svoj stil vožnje sa kratkih kružnih trka na trku izdržljivosti. To je, a znamo Kevin generalno kakav je sa svojim fitiljima, tako da to nije onako preporučljivo na tim trkama izdržljivosti, ali generalno on je zbog svog tempa ovako i čoveka koji dalje u toj F1 formi, neko ko je poželjen da se nađe na gridu. Ja bih od generalno vozača koji se nalaze tu, a tu stvarno ima mnogo iskusnih vozača u trkama izdržljivosti, vozača koji imaju čak i višestruke pobede na ovoj trci. Ja bih izdvojio, ajde, ako idemo po ovom redu nekih brojeva, Porsche broj 4 sa Filipeom Nasrom, koji je jedva ušao u super pol, i upravo je on izbacio Aston Martin da isprečio tu senzaciju, to iznenađenje. Filipe Nasr juri tu triplu krunu u Enduransu, ili on ove godine osvojio 20 sati Sebringa i 24 časa Daytone. Tako da, ako uspe da stigne do pobjede na Le Manu, to je stvarno ono dostignuće koje će i njegovu karijeru dodatno da lansira u stratosferu. A Felipe Nasra nismo spomenuli skoro 10 godina, tako je. A poznat je sada po čemu? Po tome što je poslednji zaoberov vozač koji je došao do 5. pozicije na velikoj nagradi Australije, debitanskoj trci u Formuli 1 pre tačno 10 godina. Zašto to znamo? Zato što je Niko Hülkenberg u zaoberu došao do 5. pozicije posle 10 godina od Nasrovog uspeha, pri čemu Felipe Nasr, gotovo zaboravljeni brazilski vozač, deki, govorimo o momku koji je vrlo ozbiljan zapravo takmičar, koji je nekako prosto nestao u celoj priči. Pa dobro, malo je kod nas van fokusa, zašto je u IMSI. Tamo nastupali, ali recimo ovde će u ovom automobilu imaće društvo Pascala Wehrleina koji vozi Formulu E. Tako da to je neka kombinacija koja onako globalno može da bude poznata, da. Tako da to je to, i eto, izdvojio bih čisto onako i nekih simpatija radi zbog toga što eto, nekako spadaju tu grupu favorita, posadu broj 8 Toyotinu sa Buemijem, Hartleyem i Hirakavom, s tim što Buemi juri svoju 5. pobedu na Le Manu, i kandiduje se za to društvo Mr. Le Mans, tako da treba njih pratiti. Trebamo sad malo iz nekog negativnog konteksta da spomenemo posadu 7, gde su Conway, Kobayashi, De Vries, koji su uspeli da se ne kvalifikuju za Super Pole, što baš neprijatno iznenađenje. Morat će kroz grid da u početku trke da pokušaju da stignu do nekog boljeg plasmana i možda do te neke borbe za pobedu, ali to je ta lepota Le Mana, jer
neki budući uspeh je nešto što bi onda ušlo u deo knjige gde se piše o tim nekim legendarnim pobedama. Tako da svašta može da se desi. Toyota je u prošlosti dosta nesrećnih trka izgubila, tako da evo možda i prilika da oni na ovoj trci urade nešto što se retko kad dešava na Le Mansu. Da, ali da spomenemo i samo one uspehe Toyota, to do momenta kada Porsche rekao, pa dobro, završili smo sa ovim, ali Toyota 2018. 2021. Nije mislim i 22. je li tako? I Fernando Alonso je 2 puta bio deo tih šampionskih posada. Sebastian Buemi sa njim. To su one nekonkurentne godine. Da, kad su bili usamljeni. Kad su mogli u Rikverc da da, u LMP1 kategoriji. Koliko učesnika? Pa, Toyota je tu. Ali, s druge strane, Toyota je i slavila u prve 2 sezone sa hiperautomobilima i još jedna bitna napomena, hvala Toyoti, jer Toyota je ostala. Jeste. I koliko god to bilo sada pocenjeno iz te perspektive, pa bili su jedini. Hvala im što su bili jedini, jer su u tom momentu proizvođači rekli mi izlazimo iz ovog. Toyota nosi taj teret tih trke držljivosti, Toyota nosi VRC i Toyota pomaže Haasu u Formuli 1. Tako da Toyota... I Toyota besplatno daje sve svoje patente svim drugim proizvođačima u svetu automobilizma. Ima i u NASCAR-u. Naravno. Da, ali ako pričamo o Toyoti i ljubavi prema japanskoj filozofiji, pogotovo životnoj, a i trkačkoj, gospodin Dejan Potkonjak je na broj 1, ja ga pratim kao senka u tom kontekstu, pa ne, oduševljeni smo zapravo kako pristupaju tome. Ja mogu da navedem samo jednu stvar, dok ti ja nismo počeli da radimo zajedno, u mojim šampionatima koje sam ja pronosio, Toyota pobeđuje VRC i do skoro veka. Tako je. Da, ali... VRC konstantno. I Ožije. I Ožije, tako je, da. Kad vozi. I Ožije, kad vozi. Da, imaš inače pozdrav Borisa Trutina. Poručuju ti 2 stvari. Otvori Instagram i pročitaj svoje poruke na Instagramu. Spamovao te tokom trke NASCAR-a u želji da vam pomogne dodatnim informacijama. A daću mu tvoj telefon pa ćete spamovati na WhatsAppu, ništa ne brinim. Boris to zna da spamuje, ali šalu na stranu, ali ti je rekao te puno pozdravim. I Boris je naš, inače, prijatelj pre svega i neko ko obožava automoto trke, dobro je poznat ljudima koji su inače u tim krugovima na Balkanu, ali je takođe čovjek koji pomno prati NASCAR i veruj mi, ti imaš šaptača, neviđenog šaptača. Imam svog spotera. Imaš svog i veruj mi, on će ti se javiti i kad nešto zaboraviš, on je tu, jer kad si u penziji imaš vremena. Pošteno. Tako da znaš, a to je ta lepota zajednice. Tako da eto, imaš 2 poruke od Borisa Trutina, pozdrav za Borisa. Direktorka, gotovo, nema ni do ponoći više, sad do 11 sati mora da se ide kući. I znaš, Deki? Da je pod ukorom. Imaš prvi čas ujutru, pa ne. Sve jasno. Direktorka, laka noć, samo polako u školi. Ćao. Kad će taj kraj godine? Šta je to? Do 4. jula? Srećan rad ujutru. Hvala. Tako da, eto, imaš nekoga koji je uvek tu. Inače, da, javlja mi se i Nikola Nedeljković, naš dragi prijatelj iz poleposition.rs i kaže Filip Đorđević, Aca Babić, to je pouzdano zna da komentarišu. Inače, Filip je i neko ko je nama crtao livreje kad smo počeli sa Lab 76, imam ih sačuvane, još uvijek moram da ih uramim i da ih vratim ovde na zid. Čovek koji inače u PowerPointu crta livreje. Da, pogledaj Lab 76, razgovor sa Filipom Đorđevićem, gleda me Dibo šokirano, ja se ne šalim, imate Lab 76. PowerPoint. Da. U PowerPointu, stvarno. Da, ne šalim se u PowerPointu. Deki, ako Srđan laže, Lab 76 ne laže, tako da imaš emisiju ukucaj Lab 76, Filip Đorđević, pogledajte ljudi, to bih zapravo mogu iz arhive da kažem Stevanu da izvučemo za Reels, jer čovek u PowerPointu crta bolide Formula 1, boje za bolide Formula 1 i samo znaš, Filipov jedan od dizajnova je završio u igrici, jer je bio toliko dobar na nekom međunarodnom takmičenju, je došao do pozicije broj 2 i mogu si da ga igraš, ne znam tačno, mislim da je za Valterija Bottasa uradio alternativnu verziju ili tako nešto. Tako da Filip je velika legenda, inače profesor i komentator, naš dragi kolega, tako da poslušajte ga, Aca Babić, ko se seća još dok je pisao na B92, neki od najboljih tekstova, tako da ispratite. I čovjek koji mnogo dugo komentariše, kažem, jednom trenutku smo i zajedno radili. Tako da pozdrav Acu Babića, ako prati Lab 76, a ako ne pratiš, zaprati.
Lap 70, Infinity Lighthouse needs you. Znaš onaj moment. Ali to je to. Evo, Dibo je našao i animaciju i sve tu kako treba. No, da se mi vratimo u naš Le Mans. Dakle, Deki negdje izneo koga bi istakao. Imaš ti neko koga bi ti istakao? Teo sam da istaknem Buemija, jer nekako kad god se spomenuo ovaj šampionat, ja mislim da je on čak prošle godine, ako mene sećanje dobro služi, da je on bio zaslužan što je Toyota osvojila, to jest odbranila naslov, da je njegov stint bio sjajan, da je čak u momentu on mogao da košta Toyota tog naslova, ali da je ipak uspeo u nastavku, sjajno je vozio zaista i što si spomenuo na kontu Toyotine kvalifikacije, generalno ove sezone se nešto malo više muče u kvalifikacijama, ali Toyota pokazuje da je šampionska ekipa, jer oni iz trke u trku, neću da kažem da su ozbiljniji od svih, ali su sposobniji, su u pravom momentu donesu pravu odluku i uvek se probiju na kraju kroz poredak. Do duše fali im podijum bi nekako zaokružio njih kao ekipu ove sezone u sve što im se dešava. Meni je zanimljiva ova ekipa koju si ti naveo, Srki. Jack Aitken, Filipe Drugović i Frederik Vesti, jako me zanima kako će to izgledati, taj trio kada treba da se vozi 24 sata. Žuti Ferrari, da, sa Robertom Kubicom. Žao mi je što Švarcmana, na primjer, nećemo gledati, on je bio član te posade prošle godine. 2 Ferrarijeva tandema, Cadillac sa Batonom i Sebastianom Bordeom može da bude vrlo zanimljiv. Dobro, ja generalno Žotu volim kao tim Jotu. Da. Promenili su, nisu više uz Porsche, sad su uz Cadillac, naravno samim tim i menjaju moje simpatije, tako da ove godine sam uz Cadillac i drago mi je, vidim da su sad prvi u ovim kvalifikacijama pred Superpol, tako da eto, mislim, generalno Cadillaci su i prošle godine pokazali da imaju ozbiljen tempo, malo ih je onaj kišni potop, onaj ih je malo poremeti u tim nekim njihovom tempu, ali generalno ako se sve bude odvijalo prema planu, mislim da i njih možemo tu da gledamo u samom vrhu, što je fenomenalno. Mi smo toliko posada već spomenuli da ako sve budu na nekom svom vrhunskom nivou, mislim, stvarno možemo da imamo posebno te uvodne sate trke, to može da bude ozbiljan Grand Prix. Izvini, Sreki, prošle godine, sinoć, to je tokom noći, 4 sata se vozilo iza vozila bezbednosti zbog kiše. To je specifičnost te trke, zato što ti ne možeš da razradiš strategiju do najsitnijih detalja, ali može da se desi neki udes koji pokida ogradu i ti imaš sat i po vožnje iza sigurnosnih vozila gde jednostavno poremetiti tempo u smislu da, naravno, produžiti stint, ali ti onda moraš da sve ostale strategije menjaš i da prilagođavaš tome. Tako, zbog toga je u stvari ta trka i najzanimljivija. Znaš ko je meni zanimljiv? Spomenuli ste posadu, ok. Earl Bamber, Sebastian Bourdais, Jenson Button. Earl Bamber je legenda i takođe Le Mana i što ti kažeš, Deki, kad kreneš da spominješ ljude, prosto je neverovatno, ali Earl Bamber, meni je zanimljivo, on je čovjek bio u posadi i sa Nikom Hulkenbergom kada je Hulk osvojio titulu, kada je osvojio 24 časa Le Mana. Da ne bude da spominje samo Fernanda Alonso, pri čemu Brandon Hartley ima 3 pobjede na 24 časa Le Mana, a Hartley je bio deo Red Bullovog programa, bio je i deo Toro Rosso ekipe, nije se nužno proslavio Novozelanđanin, ali opet bio je tu. I Nick Tandy, koji je besmrtni Nick Tandy, dakle on njega godinama, decenijama pratite, a Tandy je i dalje u igri, ali Tandy sada nije deo te ekipe, već kada ti pogledaš kako su se raspodelili, Verlaine, Nasr, Tandy. Pri čemu to treba spomenuti i ono što je fenomenalno, nekako Porsche mi malo leti ispod radara, a oni imaju 19 pobjeda ovde. Ne bih ja Porsche ni pošto isključio ovde iz bitke, kakvi god problemi bili ili ne. Upravo to taj je to. Broj, to je, ako pričamo o svim tim nekim rezultatima vezano za Buemija i Nasra, tamo pričamo o Porscheu, znači oni jure 20. pobjedu na Le Mansu. Porsche, pri čemu u momentu kada Ferrari... To imaju 4 automobila. To ti kažem, nekako Porsche, kao da su svi zaboravili šta je Porsche, jer Ferrari eto pobedio 2 puta, pa Ferrari, cela fama Ferrari, ludilo i tako dalje. Aston Martin, super atmosferski motor koji suštinski
nema, ja ne vidim kakvu šansu ima. Onda Cadillac, evo Cadillac je stigao. Cadillac nema ni jednu pobedu u svojoj istoriji na 24 časa Le Mana, ali pošto ulaze u Formulu 1 sledeće godine, fokus, pa još pride ta cela drama sa Felipeom Drugovićem. Felipe, hoće ići u Kanadu, neće ići u Kanadu, dečko je, ja mislim, izabor pravi put, jer ovo je bolje, ovo je sportski. Šta da očekuješ? Pa znaš kako, sa kvalitetnim rezultatom na ovoj trci on možda može dobiti angažman u Cadillacu. Tako je, i to ti otvara ta vrata te Formule 1. Koju on toliko želi, on je bio spreman da odustane od ove trke da bi vozio u Kanadi. Ali pošto hirovi nečiji, jel te, kapricioznost dolazi do izražaja, to je sad već kapricioznost. Drugi ili treći put? Treći put, jer u Barceloni su ga sprečili ovako, da je vozio kvalifikacije, jel te, dođemo do toga, koliko god da poštujem svakog trkača, ali postoje neke stvari koje zaista, Lance Stroll nije morao da vozi te kvalifikacije. Ne može niko da mi ubedi da oni nisu znali već da će se povreda pogoršati, ali time što je vozio sprečio da bilo ko drugi nastupi. Imenom i predzivnom nije istaknut Drugović, ali Drugović je sedeo spreman u Bahreinu pre 2 godine da krene u akciju. Ja ne znam kako su dozvolili, znam, ali ne znam kako su dozvolili zapravo Strollu da vozi, tek i kako neko ko slomi obe ruke sme da dobije dozvolu da sedi u bolidu Formule 1 i tokom trke gura volan tako što zapravo ovu ruku malo poturi pa gurka. Čekaj, pričamo o bezbednosti. Zarad bezbednosti smo spremni da pomerimo brda, planine, nebo, more, sve, ali tu je sad jedan povređeni dečko koji malo ne može baš da skrene, ali ćemo mi dozvoliti da učestvuje. Ne znam po koja komisija je to dozvolila da izađe na stazu, ali dozvolila. To je drugi put i sad treći put Kanada. Možda ću doći, a možda i neću. A ti odustani u 24 časa Le Mana ako smeš, od Cadillaca, a možda se desiti vrlo lako da nećeš moći da voziš. Jer ne moram ni da vozim Grand Prix, dovoljno da vozim kvalifikacije, ti opet nećeš voziti. Ne kažem da je direktno usmereno ka Drugoviću, ali Drugović je tu najveća žrtva negde bizarne situacije i sviđa mi se što će biti tu. Sa Vestijem vozi, Vesti koji je kontroverzan sam po sebi, ali Frederik Vesti nije loš vozač, naprotiv. Imamo Jacka Aitkina, koga više ni ne spominjemo, negde momak koji je opet u nižim kategorijama vrlo pristan rezultat. Pa da, momci koji jednostavno izjednose da traže neku svoju šansu za novu karijeru ovim trkama izdržljivosti koji uopšte nisu tog nekog slabijeg rejtinga kao što je bilo možda pre nekih 7-8 godina, sad je sa dolaskom tih hiperautomobila priča, ono što si pričao na početku, postalo nešto sasvim drugačije, ogromno je globalno interesovanje, tako da dobar rezultat na ovoj trci Drugoviću i svima koje si naveo jednostavno daje neku šansu za novu karijeru. I moram da spomenem... Na kraju krajeva, izvini, ta pobeda Hülkenberga je možda i aktivirala neku novu priču vezanu i za njega, jer on je isto u jednom trenutku počeo pada u zaborav. Činjenica, deki, apsolutno činjenica. Ti kada pogledaš zapravo ko kaže da bismo mi imali danas Nika Hülkenberga, da on nije tada otišao i zabeležio tu pobedu. Na kraju krajeva je ta pobeda Nika Hülkenberga možda i rodila ideju kod Fernanda Alonsa da on proba nešto slično. I dodaću na sve to, ono što čeka Mohamed Hajdari cijelo veče, a to je posao Alpine, u kojoj je Mick Schumacher, jer pozdrav za našeg dragog i voljenog Mohameda Hajdarija, čoveka koji je jedan od najvećih navijača za koga mi znamo, makar kada je reč o Micku Schumacheru, nije mala stvar što je Mick Schumacher prisutan, prosto Alpina kao domaćin svakako je zanimljiva, ali pride Mick Schumacher kao i nekadašnji vozač Formule 1 i šampion Formule 2 i sin velikog Mihaela Schumachera, uvek će privlačiti pažnju. On je uz Frederika Makovickog i Žila Gunona. Pa, sjajna iskusna posada. Gunon je čovjek, on je pobeđivao 2 ili 3 puta na 24 časa Le Mana, pobeđivao na 12 sati Bathursta, znači čovjek koji baš u tom svetu. Frederik Makovjecki takođe, koji je iskusan endurance takmičar, tako da Miki ima dobru ekipu i generalno videli smo i na 24 sata Spa, ja sam generalno video taj neki njihov napredak koji, ne na 24 sata, nego na 6 sati. Na 6 sati videlo se tu postoji potencijal, tako da generalno, mislim, trebamo obe Alpine da pratimo, ali to je njihova domaća trka, nema šta posebno kad i rezultatima opravdaju to što ljudi se uzdaju njih. Još su na tih 6 sati Spa oni imali ozbiljne borbe sa Ferrari. Ozbiljne.
Tako da... U finišu su trošili i što nemaju energije. Da, baš su pružili jako lepu trku i jest. neočekivanu možda, ali svaka im čast. Da, inače Aleksa koji dodaje da Tendi, da ne zaboravimo, da je ove godine postao vozač u prvi u istoriji koji ima pobedu na sve 4 velike 24-časovne trke u Le Mansu, u Daytoni, na Nürburgringu i na Spa. A jeste, kažem, to je grupa vozača, ti kod svakog od njih ćeš pronaći nešto što može da bude, da kažemo, opravdanje zašto se nalazi tu. Niko od njih nije slučajno tu, posebno zbog tog sistema kvalifikacije kako uopšte možeš dođeš do sedišta na trci 24 časa Le Mans. I da dodam na sve to, da ćemo imati na stazi Nikola Nedeljković koji šalje poruku, imat ćemo Schumachera i Barrichello. Zašto? Eduardo Barrichello u LMGT3 klasi. Šta imate da kažete, dragi kolega? Da se vratimo na 6 sati Spa, Barrichello, mlađi Eduardo Barrichello je sa McLarenima vodio sjajne borbe i ne znam da li je možda nekome od vas dvojice iskočilo na društvenim mrežama kako je brazilski komentator ispratio borbu Eduarda Barrichello sa McLarenima. Why do. Čudno to zvuči, ali okej. Meni je why do bilo 5 dana u glavi, ali on je čitav krug se borio. Od početka kruga do kraja. Borio se i zaista ono izgledalo fenomenalno. Pa Brazilci nekako vole taj automotosport. Ide im od ruke. Pa dobro, ali pazi, kad spominješ Brazilce, spomenuli smo Nasra, spomenuli smo Drugovića u hiperautomobilima, sada spominjemo i Barrichello, M čuveni otac, M dečko koji brz je, imamo Daniela Schneidera takođe, ako se ne varam u LMP2 kategoriji. Jeste, imamo Pietro Fittipaldi. Pietro Fittipaldi, tako je, imamo i Pietra, pazi, to je sad LMP2 kategorija koju se još nismo ni dotakli i još ću da dodam na sve to, LMGT3 i Augusta Farfusa. Legenda turističkih automobila. Pazi, se sećaš neki, mi smo komentarisali svetski šampionat turističkih automobila na Eurosportu tamo 2006-2007. Augusto je vozio. Neuspeli pokušaj da VTCC nešto više postane, ali su bile zabavne trke dok je to trajalo. I mislim da ima još... DTM, Ima još nekih vozača iz Brazila, ne mogu sad da se setim na pamet, ali znam da ih ima dosta i što ti kažeš čudno nešto, šta je to Brazilci, ali fenomenalno što su tu. Pri čemu, nismo samo napomenuli neke od posada, ti ne znaš ko će ovde da iskoči u celoj priči i ja moram da dodam u sve ovo da imamo jednog danca koji se preziva Kristensen, jel te, čisto spomeniš Mihael Kristensen, pa čisto, ajde da vidimo, znaš, da li će tu da se dešava opet sa Kristensenima nešto, ali činjenica je da je zaista toliko dobrih posata da je teško nekoga izdvojiti, a da ne kreneš od automobila zapravo, jer su zaista fenomenalni vozači. I naravno čuvene priče, o čemu morate da vodite računa u Le Mansu, kiša svakako, promjene vremenskih uslova, sporija vozila, jer to je haos za hiperautomobile kada nilaze LMP dvojke, LMGT trojke i na sve to čuveni period kada predsvitanje. Kada počinje da, koliko god da si iskusan, ta svetlost kada počinje, ko nije vozio po noći autoput, a sviće ne zna koliko je čudna ta svetlost, taj trenutak, cijela hemija u organizmu, tebi sve govori, ti spavaš, vreme je da spavaš, linije ti se vrte, jer ljudi, konačno, nismo ni spomenuli stazu. Ovo je staza koja je zapravo put. Dakle, imao sam zaista čast privilegiju da odem da komentarišem trku Moto Grand Prix-a, ali ja sam morao da prošetam ovde. Jedini ludak u ponoći koji se tu da šetkao, jesam ja, ali to je njima put. Oni ljudi idu na posao. Znaš, idem na posao da idem, pa tamo kod, ne znam, Porsche krivina. Ljudi, Mulzan pravac, jedan od najčuvenijih na planeti Zemlji i mesto gde su 400 km na čas znali da dosegnu, pa su im rekli, haj polako, da malo to usporite, pa su im dali 2 šikane da ih iseku i spreče u tome da poput Marka Webera lete i da se ostale stvari dešavaju, pa to je deo istorije Le Mana, ali vi zaista možete da odete i da kažete, ljudi, na tih 13,5 km ja mogu da se prošetam. Nemojte da to radite noću, zato što nije baš predviđeno za šetnju, odbojne ograde su permanentno postavljene i nemate ivičnjak za ljude, ali me je bilo jače od mene, ja sam to morao da probam i tako. Čak mislim da sam naišao negde na ograničenje neko tipa da li 76 ili nešto, broj 76, neka oznaka. Ne, 76 km od nečega i onda sam rekao, ovo je znak, ovo nešto znači.
Znači da treba pozovem Dejana i da kažem da li sam jedan normalan. Inače, ko ode u Le Mans, ljudi, muzej morate da posetite. Dakle, muzej, zaista ne preporuka, nego topla, neko rekao otopit ćemo se od toplih preporuka, ali topla je preporuka i centar grada sa tramvajima svojim čuvenim, zaista je zanimljiv, ali jednu Katedrala. Katedrala, tako je. Kafići i barovi sa delovima automobila sa prethodnih trka. Kao što mi imamo milion delove stvari, da. trka, delove jednog klija koji je Deki obezbedio. Dobro. Sa 4 časa To su bili grobnik. treninzi. Jeste, ali bilo super. Pozdrav za Miksu i za Tokija, jednostavno, jedan fenomenalan moment, ali što ti kažeš, barovi imaju istoriju Le Mana i evo imamo od Bakusa F1, kaže kako ste lagani i opušteni danas, svaka čast, 2,49 € donira, hvala na tome, trudimo se. Malo još da otkrivimo Uroša da počne više da uskače, ali polako. Vidiš što stisao ruke ovako. Ti neprijatno? Za početak malo, upustit ću se vremenom. Tek će ti biti. Ekspert sam za te stvari, ali dobro. Ali dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Da. Zaista. Lepo je videti te i u ovom okruženju. Uroš i ja fino smo sarađivali ovog prethodnog vikenda. Boga mi. Mada si počeo previše da mi odgovaraš, ali dobro. Opustio si neki, su počinje mi vraća, ovo ti je za ovo. Ali šalu na stranu, baš je lepa stvar. Je li imaš ti neki utisak ovako subjektivni potpuno za ovogodišnji Le Mans? Ja to mnogo volim da čujem, jer smo uvek formalni na televizijama, podcast ti daje priliku da budeš svoj. Je li imaš neki utisak? Zanima me pre svega to kako će vreme da bude. Ti ja znamo kako je bilo na Le Mansu kad smo radili, da. Čitava ta ceremonija početka trke, parada nekoliko dana pre toga, možemo i sada da vidimo te slike. Ako se ja ne varam, ove poslednje 2 trke koje sam radio na otvaranju, cela ceremonija dolaska, odnosno donošenja one zastave, ako se ja ne varam, LeBron James i Zinedine Zidane su bila poslednja dvojica koja su mahala tom zastavom i mislim da se zna ko će biti ove godine. Nisam nužno siguran da će se ovde ljudi obradovati kad čuju ime Rodgera Federera, ali dobro. Mislim, zaista... Zašto to misliš? Pa, eto tako. Ne znam, mislim, stvarno zaista izgleda iz godine u godinu kao da je sve veći i veći spektakl. Na konto ovoga što si pričao i za McLaren i Ford, i oni nekako, Zac Brown, spomenuo si i Newey-a, i oni nekako svi pridodaju da ovo trka. Naravno, oni su pre svega petrolheadi svi. Tako je, da. Mislim da svaki petrolhead koji dođe u posjet nekoliko miliona nekih novčanica sanja da ih potroši na Le Mansu. Tako da stvarno mislim da će, da, kao što ste rekli, iz godine u godinu sve bolje i bolje. I neko je od vas spomenuo na samom početku da je u momentu delovalo pred nekih 10 godina da opada interesovanje za trku. Jel činjenica, evo sad moje pitanje samo ovako, da je trka kao postala runda svetskog šampionata u trkama izdržljivosti, da je to možda bio neki ključni moment? Pre nego što ti odgovorim, samo moram da uradim jednu stvar, jer jeste šala s jedne strane, ali bih da ispoštujemo velikog sportistu kakav jeste Roger Federer. Zašto? Zato što smatram da to zaslužuje. To je predstavnik zlatne ere tenisa, ne znam da li će se ikada nešto slično ponoviti. Implikacija je vrlo jasna s obzirom na činjenicu da smo svi krajnje subjektivni prema Novaku Đokoviću, kao čoveku koji dolazi iz Srbije sa ovih prostora i da je to jedno od najvećih rivalstava, ali duboko poštovanje, verujem da svi gajimo prema Federeru, čovjek je osvojio 20 Grand Slam titula. Jeste, naravno. Osvojiti 20 poena na Grand Slamu je mnogo, kamoli 20 titula. To je čovjek koji je obeležio to jedan veliki period gde smo imali Đokovića, Rafaela Nadala, koji inače takođe bio zadužen za zastavu svojevremeno, uz Zinedina Zidana i, kao što si rekao, LeBrona Jamesa, ali bih samo da napomenem da je Federer kada je pozvan da maše zastavom, rekao da je on od uvek zapravo, prvo da je pre svega velika čast i privilegija i mislim da je mnogo lepo što su ga zvali zato što Švajcarska ima i malo težu istoriju sa automoto sportom, skoro 50 godina su bile zabranjene automoto trke posle strašne tragedije u Le Mansu 1955. On kao predsednik jednog zaista divnog sporta i veliki sportista generalno. Čovjek nema inače olimpijsku medalju u singlu, ima u dublu zlatnu, ili tako da je iz Pekinga 2008. Srebro je osvojio u Londonu 2012. Ali želim samo da istaknem kao
kao Infinity Lighthouse, kao Lab 76, duboko poštovanje prema tom čoveku, jer ovo nije kritika tebi, da se razumemo samo, da sebe podsjećam da i kada se šalimo, istaknemo koliko je to važno poštovati i samo poslušajte Đokovića kako razgovara i priča o Federeru i Nadalu, jer bez obzira na sva njihova rivalstva, pa i neke teške reči koje je Federer kao gubitnik imao posle međunarodnog prvenstva Amerike ili ti US Opena, kada je dobio onaj return koji ničim nije trebalo da bude winner, ali je to bio return winner, došli smo do toga da zapravo samo pokazuje koliko su oni svi veliki i ja se nadam, gledajući ovaj spisak, da Đoković neće u skorije vreme biti pozvan. Zašto? Zato što to podrazumeva da je u penziji. Ja se nadam da neće otići u penziju. LeBron James. Dobro, LeBron mali, on nikad neće u penziju. Da, verovatno, da. On se nikad neće penzionisati, ali Nadal je već završio svoju aktivnu manje više karijeru, bio u momentu kada je pozvan, Federer je zvanično u penziji, Đoković je već rekao da je možda njegov poslednji ovo Roland Garros, ali eto, ja se nadam da će doći do svoje 25. titule Đoković čisto zato što navijam za čoveka, ništa drugo. Kako? Wimbledon, evo, Dibo, lagano. Znaš, to deki lagano, pa dođeš, osvojiš Wimbledon, pa da, nema to veze. Ne, to ti je, ne znaš, što Alcaraz, jedan od trojice ljudi koji je imao meč loptu i spasao je u finalu Grand Slema i što imamo zaista neke neverovatne, tri za redom, ali samo hoću da kažem da mi se dopada što zovu tako velike sportiste i ono što je prosto fenomenalno je da verujem da ćemo i Đokovića vidjeti ovdje. To su mnogo lepe stvari, a Novak nema šta onda priča za bilo koga. Čovjek je sve objasnio na terenu, ali mi se dopada ta nekako kombinacija i ne znam da li si vidio, Isak Hadjar je navijao za Đokovića na Roland Garrosu, tako da je pokupio ne simpatije sa ovih prostora, nego Isak Hadjar nova legenda. Ali eto. To će bude zanimljivo kad dođe 100. izdanje trke. LeBron James je obeležio 100-godišnjicu od prve. 2023. Ali kad dođe 100-godišnjica, kad dođe zapravo 100. izdanje trke, to će biti spektakl. Inače, moram ti dam jedan kompliment. Dibo te toliko pažljivo sluša da je zaboravio da prebaci na tebe, što ti je kompliment. To znači da govoriš nešto toliko zanimljivo da je režija otišla svojim putem. Hvala, Dibo. A možda su ga godine stigle to. Kako? Dobrodošlica, da se ne vidi. Priča, ali se ne vidi. Ali činjenica je da obično to znači da nešto pričaš. I da, kad dođe 100-godišnjica, to je za 7 godina, nadam se da neće imati nikakve covide umeđu vremenu i slično, ali da, ta 100-godišnjica, zapravo 100-godišnjica je već prošla. 100. izdanje. 100. izdanje, tako je. Ferrari je pobedio na 100-godišnjici. Si bio srećan? Jesam. Ali dobro. Iznenađenje. Da, pa dobro, da, bilo je onako romantičarski, da li mogu posle 50 godina zvaničnog odsustva da se samo pojave i da pobede i mogli su. I jeste bilo neverovatno. I što kaže Deki, onaj automobil onako prljav od gume, čadži, svega, to spakuješ u muzej. Kome su ono oprali motocikl ili automobil zato što je došao prljav na izložbu, iz muzeja su ga izvukli pobednički automobil i ne znam u koju državu su ga poslali i prosto stigu u muzej i kažu što je prljav i oni ga operu. Nije se više pojavljivo tamo, da. Vidi, pa sad ti džaba, nemaš ga zaprljaš tom pobedničkom prljavštinom, ali to je lepota iz Tolemana. Takav kakav jeste, samo ga spakujte u celofan i vratite nam ga i to je to. Da, hoćemo da se igramo možda nekih prognoza, nećemo da se igramo ili kako ćemo? Ja volim da se igram. Za pobednika? Da. Ma Ferrari 3-3. A koja je posada? Fuoco Molina, ne Kubica, ne Kubica. Što? Mora crveni. Fuoco Molina Nilsson. Okej, ajde da vidimo baš. Znaš kako možda zapamtiš Molina, Nilsen i Fuoco? Asocijacija sa jednom sport koji ti je takođe vrlo drag. Kako? Bravo, Monday Night Football. Monday Night Football, okej. Jeste to smislili ili to fora? Ne, ovo sad, ja sam mislio da je jedino meni palo na pamet. Ne. Uroše, silno grešiš u celoj priči. Da, vidim. Deki, šta ti kažeš? Pa dobro, ja sam navijam za Jote, to sam već rekao. Ove godine za Cadillake, ali ono što sam rekao na početku, voleo bih da Toyota 8 sa Bohemijom.
to je da Buemi stigne do te 5. 5. To, dobro, to bi zaista bilo lepo. I ja, pa idemo na vijački, čekaj da izaberemo onda neku posadu za koju ću da navijem i da kažem, ok, pa to je posada koju ću da pratim ove godine. Nakon, imam pravo ovde valjda na vijački, jel tako? To smem da nastupim. Ne znam ako ćeš da prenosiš isto, ne znam da ćeš da se izjašnjavaš. Pa ne, ja ću da prenosim. Ne znam, pitam. ne. Potencijalno najavljujem. Potencijalno, šta ti to zna? Čekaj, vrati se ti to. Šta ti sad to ne, pusti sad ti tu priču. Ali mi smo u Kanadi ovoga vikenda u Formuli 1. Ali, znate koga? Ja ću ovako nošen krajnje emotivnim odnosom prema Muhamedu Hajdariju glasati za Alpininu posadu i iskreno se nadam da će 36-ica da pobedi, čisto da Mick Schumacher zabeleži tu pobedu, da je jedan naš gledalac koji toliko spomenje Mika Schumachera, da je asocijacija na Mika Schumachera Muhamed Hajdari, eto, krajnje lično, iako to nema, ili možda ima svake veze, jer ko zna, efekat leptira možda, ili šta god, tako da Muhamed je samo za vas. Eto, nadam se da će Mick Schumacher da zabeleži triumf, a i to će biti deo istorije ukoliko se desi. Prosto, to je to. Pišite i vi za koga mislite da će nešto da postigne i šta će da učini u celoj priči. Da, inače, Zoran te pita 50 godina, pa da, Ferrari zvanično nije nastupao 50 godina. Nije bio u najboljoj klasi. Da, u najboljoj klasi. Bili su u nižim kategorijama, ali u najjačoj kategoriji nisu. Kaže da je Bandža Srki Mick Schumacher pored Drugovića, pa samo zbog Muhameda. Inače, Felipe bilo bi lepo, ali dobro. Kaže Jopa Zegi, au jadan Mick, znači poslednji. Da, i da ne spomenemo Niki, BMW 46 u GT3 klasi. Ne možemo da ne spomenemo Valentina Rosija, jer čovjek prosto privlači pažnju. Deki, dobro, da, ajde samo da ne preskočimo LMP2, da. Moja omiljena kategorija, stvarno volim da gledam njihove trke. Oreka Gibson je kombinacija svih, samo se drugačije ekipe zovu i kažem, volim da gledam te trke, zato što su stvarno prilično izjednačeni i nekako ta sirovost tih automobila dovede do toga da stvarno do samih posljednjih krugova ponekad ne znamo ko će da pobedi. Vidim kažem, naše kolege koji to mnogo bolje prate od nas, ali nekako i slažem se s njima. Europol posada broj 43 je nekako glavni favorit, stvarno su iskusni, generalno Europol je iskusan sa tom čitavom Le Mans pričom, imaju dva automobila, jedan stiže iz IMSA, jedan iz Evropskog Le Mans šampionata, tako da ova 43-ka iz Evropskog šampionata ima neku prednost, ali nekako moje simpatije ipak najviše idu na broj 18 i Dexport da vozi Jamie Chadwick. Ona mi je onako jedna od dama koja stvarno zaslužuje da je koliko god neke druge možda bile i diskriminisane iz raznih razloga, samo zato što su devojke, ali Jamie Chadwick je stvarno pokazala da je i brza i da je sjajan takmičar, tako da gledam u taj automobil, posebno zato što je tu Andre Lotterer koji onako kao veteran pruža podršku devojci, eto, nadam se da će oni možda neko iznenađenje tu da prirede. Kada spominješ dame, moram da spomenem da su Iron Dames ili ti gvozdene dame imale ozbiljan incident i to jedan bizaran incident, zapravo Michelle Getting je morala da odustane od učešća na testnom danu, je prilikom gužbe u pit lane-u slučajno, naravno, spušten, na nogu su joj spustili njihov Porsche i prelom članka noge je doživela, tako da je posada morala da bude promenjena u poslednji čas, ali pratimo Iron Dames s obzirom na činjenicu da eto, gvozdene devojke su tu i devojke koje pratimo, koje su čak i zabeležili pobedu u jednoj trka od prošle godine, čini mi se, u kategoriji, i došli su do toga da moraju da menjaju malo posadu na kraju i Sara Bovi će nastupati za dame 85-ica Porsche, malo će biti manje roze, ali Deki ja imamo te roze boje, tako da znate da inače ko kupi roze majicu Lab 76, taj novac se donira za različite svrhe, ali pre svega kada je reč o devojkama i celog oktobra nosimo roze boju.
vidim da to smeta Billu Burru, komičaru. Šta na crnoze boje? Zato što Bill smo takvi. U svakom slučaju, ne mi konkretno, nego zašto sportisti skreću pažnju na te stvari ili bilo ko, pa što da ne? Ko će da nam kaže da ne možemo? Ti? Ne možeš. U svakom slučaju, 80, mada volim Billa Burra, ali 85-ica posada, eto, bit će belo-rozikasta, ali Jamie Chadwick, dama koja je osvajala titule u, jel te, sada se to zove F1 Akademija, ali to bila W serija, pa je to Formula 1 rebrandirala. Izašla i serija, ko hoće da isprati devojke, na Netflixu možete da pratite, da, dokumentarac o njihovoj sezoni, F1 Akademiji generalno, pa eto. Iron Dames, a još pride Iron Maiden, pa Iron Dames. Ko ne bi navijao za 85-icu. Ali da, deki, što se tiče LMP dvojke, imaš nekog ti u LMP dvojkama? Gledam sad, čitam spisak, dobro, ajde, moramo da spomenemo Valentina Rosija i ima nekoliko podijuma od kako je postao član ovog... Dobro, to je LMG te trojke, ali nema... Pita se me za LMP2, izvini. Da li ti tu imaš nekoga? I slažem se s Dekim, njihovo trkanje je mnogo lepo, padne u zapećak zbog hiperautomobila, pa i zbog Valentina Rosija, koji dođe kao hiperzvezda, ali fakat je to kup takmičenje, to je zaista uzbudljivo trkanje iz perspektive taktike, strategije, znanja, umeća. Ili imaš nekoga? Ja sam video u medijima, inostranim medijima, posada pod startnim brojem 199 se izdvaja zbog jednog imena, a to je Dane Cameron. Nekako misle svi, ako postoji favorit i senki, da će to biti on, ali generalno kad se pogleda ovaj spisak, Tom Blomqvist, Alex Maljikin i Tristan Vautier, meni onako na prvu izgledaju kao jedna vrlo sposobna jedna posada koja bi mogla tu da, pa za početak barem pomrsi račune većini, možda čak i dođe do nekog jako dobrog rezultata. Dobro, hvala. Ja nemam nikoga koga bih istakao ovako, ja sam već istakao Inter Europol malo pre kad smo govorili o tome ko je došao, kako. Ljudi, ako pratite generalno azijsku ili evropsku Le Mans seriju, njih ćete sretati redovno i to je baš generalno su ozbiljne posede u pitanju. Deki ih je već istakao, ja moram priznati da imam neku slabost prema Antoniju Felixu da Kosti, kao čoveku iz neke prošlosti, otprilike, pa onda gledam ka njemu, ali to je, ne znam, nešto, volim Portugalce da gledam, imaju nešto u Portugalcima, u njihovom trkanju, i to je čovek koji... Ima nešto brazilsko u Portugalcima i obrnuto. Da, mangupi jedni. Ali... ali dobro, ali da, ni Antonio Felix da Costa nekako čovjek od koga, makar sam ja očekivao da ćemo ga vidjeti mi i u Formuli 1 i čak smo komentarisali njegove trke u Grand Prix 3 seriji pre nego što je postalo Formula 3, nekako se nisu otvorile pozicije, meni se dopadalo ono što sam video u to vreme kada je vozio, on je za Carlin takođe nastupao, ali otišao je nekim drugim putem, otišao je pre svega u Formulu E, tamo je našao pa u svetskoj seriji Renault se ozbiljno takmičio protiv Carlosa Sainca i Kevina Magnusena. Stoffel Van Dorn je tu bio. U ozbiljnoj ekipi je bio i često je bio bolji od njih. Da, i zabeležio, ali... Ko je to period? Početak 2010-ih ili još ranije? Tako nešto, nije. 12. je bio GP trojkama, to znam. Tad je bio treći, 13. 12. 10. vozio GP trojke. Ali ne znam napamet kada je nastupao u... Pa ne mogu ni ja sad napamet. Pa 12. 13. Tako nešto. Da, moram da pogledam, čekaj da vidim da mogu da saznam. Čak se sećam, na toj nekoj trci što sam bio, da Costa i Sainz su imali bolidu u Red Bullovim bojama. Da, on je bio DT Red Bulla. Formula Renault 2.0, 2008. i 2009. Motopark Akademija, 2008. i 2009. Eurocup Formula Renault 2.0, Formula 3 Euro serija 2010. Inače je bio šampion u NEC šampionatu, u Eurocupu je bio trećeplasirani, u Formuli 3 Euro seriji 7. Treći bio Grand Prix 3 seriji i onda u Renault 3.5, 12. i 13. beležio pobjede. To je 12. 13. Eto, 3.5 bio je pobednik na kraju sezone, četvrti u ukupnom šampionatu, treći, ali ništa tu nije uspio da postigne, potom prešao u DTM, pa u Formulu E, bio i šampion Formula E. Da, prešao DTM isto pod patronatom Red Bulla. Jeste, i bio je deo BMW-ove ekipe, kažem kasnije otišao u Formulu E, pošto šampion Formule E 2019. 20. tako nešto, oni pošto na pola godine praktično započinju i meni, kažem, Antonio Felix da Costa nekako volim kada vidim njegovo ime, ako Antonio Felix da Costa, nešto me flashbackuje, pa eto, 183, I've course for the win.
Da vidimo što te se raduješ već pošto. No, vidjet ćemo. Sve će ovo da se zapamti, pa ćemo da vidimo. Pa ćemo, okej. I da, imamo posadu koju moramo spomenemo, zahvaljujući Valentinu Rosiju, ali Valentino Rossi, eto, još jedan pokušaj u Le Mansu, to je jedan od njegovih ciljeva. Najbolje vreme na kvalifikacijama u ovoj kategoriji. Doduše, bilo je prekinuto. Nisu svi možda i vozili svoje najbrže krugove, ali nema veze, stoji da su najbrže LMG GT3 automobili. Da, Ahmad Al-Hart i Kelvin van der Linde. To su suvozači. Pa standardna posada. Tako je, oni su već uigrana posada i vidjet ćemo tim VRT, to je WRT u BMW M4 GT3 Evo. Tako da, eto, verujem da će oni koji vole motociklizam pomno pratiti iz te perspektive. Ne znam da li imamo nekoga ovde, eto, Eduardo Barrichello. Da, Heart of Racing Team, Aston Martin se izdvaja zbog tog nekog balansa performansi. Porsche standardno, Manti ekipa posebno, oni su onako prilično dobri uigrani tu. Šta znam, mislim, to je otprilike to je naravno Ferrari, Castle Racing, AF Corse, ima tu stvarno dobrih posada i tu su stvari te prave trke. Ford Mustang ima jedan, to je isto simpatično. Ja se izvinjam, ne mogu u novom spisku nađem Berna Kittinga i uporno ga tražim, ali ne mogu da ga nađem. I nije mi jasno kako nije ovde da ga tražim. Ben Kitting bi baš morao da bude... Ne vidim ga ni ja. Evo ga, Ben Kitting. Ima. Corvette, jeste. Da. Upravo ta 33 Terence Ford, Johnny Edgar, favori, da. Jean Cadella i Ben Kitting. Da. Aston Martin i Corvette su onako pod tim nekim balasima performansi favoriti u ovoj kategoriji, tako da vidjet ćemo kako će tu borba da bude, a zna da bude borba 24 sata, branik na branik. Kako ne. A baš čudno da je Jean Cadella izabrao u svojoj ekipi. Baš si naivan. Inače, još jedan od, čuvenih vozača, 34 godine. Ko bi rekao, ima samo 34 godine. Ko da celu vek pamtim da je vozio Španac koji je, isto imao jednu zanimljivu karijeru. Ali to vam samo govori koliko dobrih vozača ima i treba vam sreće na kraju dana da se probijete do te Formule 1 čuvene i da nešto više uradite. I njega smo pratili i kroz DTM, i kroz Formulu 3, i kroz IMSU. Ma svašta, on je isto baš iskusan vozač. Da, on je inače nečak Luisa Pereza Sale koji je vozio Formulu 1. Tako da ta porodica onako baš ima korene duboke. I danas sam pričao sa devojkom koja se tek upoznala sa Formulom 1 i nešto pričamo o poslovni sastanak i ona kao, ja sam se tek upoznala sa Formulom 1. Kaže, bila sam u Barceloni, ja sam rodno bila u Barceloni. Ne, ona je bila televizijski u Barceloni, ali ona je sve to doživjela krajnje kao da je bilo. Ja još pričam, pa dobro, znaš i sama da je staza 20 km od grada i ona kao, ne, ja sam gledala, je kao, okej, čekao je pun doživljaj, ali ono što mi je bilo simpatično u celoj priči, rekla mi je, počela sam da raspitujem, znam ko je Barilja i onda se setim tebe, deki, zašto Barilja je sponsor, pa Paolo je vozio Formulu 1 čovek, da, tako da ima raznih tu sad stvari koje se dešavaju sa Formulom 1, ali mnogo je lepo što neka nova generacija, novi ljudi kad dođeš do puno para, baš želiš da ulažiš. Pitajte Paola. Vi odjednom imate špagete. Moram da ti kažem, ne znam ko je na lokalnom nivou promoter ili agencija ili uvoznik, distributer, ali sam smislio savršen vikend za veliku nagradu Italije u Monci. Barilja vikend. I svemirski ranč Italy Grand Prix Powered Federer pravi špagete. O, može. Al dente. Možemo da napravimo cooking challenge. Ko bolje pravi klopicu na ranču i tako dalje. Ali dobro. Da li sam nešto zaboravio? Sigurno sam zaboravio mnogo toga. Publiko, da se javi se. naspavaš pre trku. Već. Nećete me prevariti koliko časova treba da radim. Ali dobro. Dobro, da vidimo da li ima neki komentar. Roze kao Inter Miami. Može i to, ako je to komentar. Dobro. Ljudi, rekli smo da napravimo kratak uvod, malo šta se događa, gde smo, šta smo. Verujem da će biti mnogo zanimljivije, zabavnije kada dođe moment da popričamo o samoj trci. Pošto će to biti sledeće nedelje, ja
sam u Mugellu, ali nešto ćemo da smislimo. Deki, jel ćemo da zoomujemo ili kad se vratim? Jel to... Možemo kad se vratim. Kad se vratim, da sednemo lepo ko ljudi nije u studiju. Ljudi, nije drama. Malo Mugello, malo ovo, malo sve su. ono. Ne, mi to isuckamo ko špagete. Ej, Uroše, pitajte ko pobeđuje u Mugellu. Banjaje. Ajde, malo nek bude zanimljivo. Nemoj, već su me danas optužili u Family Cupu. Vas dvojite, samo ste spominjali Banjaju tokom ove trke. Kako smo spominjali samo Banjaju? Pritom čovjek je najzad odvezao trku kako dolikuje. Marka ne možemo više da spominjamo. Kaže, i onda ga nema, Marka nema u kadru, i onda ga... Pa rekao, jel ja drežiram ko je u kadru? Ne razumem. Jel smijem da primetim da sjajno imitiraš sada ili... Koga? Ne znam kako se zove osoba, ali ako sam ju upoznao, mislim da znam tačno koga imitira. Mislim da znam. Ništa neću da ti kažem. Ne, sve u redu. Ali to. Kaže, da, Srki, neka Uroš da njegov komentar na dosadašnju sezonu Moto Grand Prix. Zvaćemo te, nemoj, zvaćemo te posebno na tu temu, čekaj. Ali imaš pitanje, da li je istine da navijaš za Becekija? Ko tačno? Mali Mare pitao. Mene? Tebe, mene. Pa ne znam, možda pitajte, zbog fantazije, ne znam, ne navijam. Zbog fantazije. Ne navijam za Becekija, ne navijam za Becekija. Ali dobro, a imaš nekoga za koja navijaš? Ne. To je dobar odgovor. Ne. Škola se prima po... Ne smije da kaže. Šalu na stranu, šalim se, Uroš. Inače, Branica Bane Mirković kaže 100K za Banjaju. Šta 100K? Kladite se na Banjaju ili... Ako spomenjete Moto ili Man, dva Makedonca su vozili. To, Zorane, moramo da se povežemo sa momcima koji su vozili 24 časa Le Mana na 2 točka i da popričamo za njih. Sa njima. Kaže, Branislav, je li istina Srki da navija za Markeza? Ne. Kaže, pogledajte koliko žute boje oko Uroša. Ja ne znam koliko ima žuto šolju. To sam vratite njemu, to je ne. Ali dobro, sve je u redu. U svakom slučaju, kaže, Valentino daje 100K ako Banjaje pobeđuju Mugello i Glasina. Dobro, ajde da vidimo. Saznaćemo. Možda to nešto dođe i do nas, ko zna. Od tih 100.000. To je do tebe, to je prvo do tebe. Da, pričao sam već kad je vidio majicu, hvala Vale, pa me gledao i bio u fazonu. Šta ti je to? Gracije Vale na srpskom, kaže on, okej, ajde. Neću vas tužiti. Ali dobro. Deki, imamo nešto da dodamo? Ja mislim da ovo je jedna lepa, lagana najava onoga što treba pratiti. Ljudi, ono što bismo da napomenemo, Eurosport će prenositi 24 časa. Kakav je plan za nas? Je li imamo koliko časova? Poslednja 2. Poslednja 2 sata na Areni Sport. Mi ulazimo u prenos od 14 časova. Ako se ja ne varam, ili Arena Sport 6 ili 7. Dobro, me zoveš u goste da imam dva dijamanta u kruni. Ako želiš, slobodno. Ako želiš, slobodno. Kabina 6 ili 7. Samo dođi. Malo radi. Samo dođi. Mogu bi da vidi, tebi će ovaj vikend zapravo, ako se ja ne varam, od kako smo postali kolege, biti najlakši. Pa fakat. Ja mislim da da. Fakat, samo Formula 1. Samo Formula 1. Što da ne zakomplikujem sebi malo život? uveče, pa da. Preko dana si slobodan. 20.00. Da ne budem... Od 2 do 4 u nedelju. Da ne budem slobodan. Da, u koliko časova počinje trka? Trka počinje... U subotu 16. Dobro. Dakle, zapamtite, 14. jun, 16 časova, kreće odbrojavanje. Kada istekne vreme, krug sledeći mora da se završi i time se završava 24 časa Le Mana. Pritom možete sva 24 časa da ispratite na Eurosportu, na Areni Sport 2 najbolje sata uz najbolje komentatore, tako da budite i na jednom i na drugom mestu. Imate 22 sata uz naše dragi kolege, a onda imate uz Uroša i ko zna koga još. Biću sam. Bićeš sam? Da. Možda i ne. Vidjet ćemo. Saznaćete u nedelju. Samo izvini, jedna stvar. Spomenuo si Netflix, ja sad ne znam kakva je politika kuće, jer ova trka zapravo može da se isprati na još jednoj streaming platformi. Na Maxu. Kako? Ova, aha, da. Za upravu si, zato što je HBO zapravo kupio Eurosport, a oni imaju Max platformu za streaming, samim tim, ali da znate.
taj paket košta ekstra. Ako imate osnovni Jeste, paket pretplate za jeste. HBO, ne možete da gledate Max, Tako je, nego tako je. morate da dokupite sportski paket i da onda možete da uživate i na taj način. Da. Eto, tako da, Što se tako- danas i uradilo, na primjer, čisto. Čisto da se... Jesi Mora se. Dobro. Delit ćemo nešto. Imam već. Da, dobro. Ali nema veze. I inače, Branislav kaže, Bane, kaže, Matt Oaksley se našali u podcastu da Rossi daje 100.000 da Banjaja pobedi Markeza i danas su svi tu šalu preneli kao istinu. Na X-u je pisao Matt Oaksley o tome. Ja sam vidio da daje 100 evra, a 100. ne 100.000. A ne, okej. Čak sam na 2 mesta dobro pogledao, mislim da je... Na tastaturi Da su je- EK poprilično daleko, pa ne Mislim može da je to da dođe. 100 do evra. greške. Ali opet su preneli vest. Dakle, Matt Oaksley, ne, mi moramo, ne, a deki, vidiš, mi se ne šalimo dovoljno u Lab 76. Oni nas previše ozbiljno shvataju i onda to što mi prognoziramo, to se desi, onda kasnije prognoziramo, umjesto da mi prenesemo šal. Ajde da izmislimo nešto stotno suludo, razumiješ, da vidimo ko će da prenese. Da vidimo ko nas prati zapravo. 100%. Inače, kaže jedno pitanje za Uroša, da li je Mik zajedno sa Alpinom od prve utrke do sada? Ove sezone jeste i bio i prošle, ako se ne varam, čitave sezone. Mislim da je ovo druga sezona. Dobro, ali Mik, ljudi, dobar je vozač, nema tu šta. Jeste. I ozbiljno je vozio, ovo što Deki kaže, poslednja trka je baš pokazala da ima o čemu, treći su bili, je li tako? Tako je. I ima o čemu da se razmišlja Tako po je. tom pitanju. Ja sam rekao, za samo zbog Muhameda navijeću za Mika, pa eto, nadam se da će nešto uspeti da učini. I kaže Debanđa, da li će Uroš biti stalni gost u Lab 76, dobro se snalazi u ulozi komentatora i ulozi podcastera. Vidjet ćemo. Šalim se, ali ne, svaka čast zaista za komentarisanje do sada. Ne, hvala tebi, zaista. Nema na čemu. Ima kako. Hvalit ćeš mi drugi put. Ne, meni je neprijatno kad me hvale uživo. To Deki zna, ponekad mi tako vrati backend, ali to je sve u redu. Ali ne, zadovoljstvo je zaista. A što se tiče podcasta, pa vidit ćemo ko zna. Šalim se, ali ovo je početak. Malo dođeš, prođe trema. Opuštanje, tako je. I znaš kad su nam tiltovali na kvizu? Potpuno. Dakle, došli ljudi kviz i sve znaju dok sede van kamera i kako su seli za 100. Da. Kako se zoveš? Tri Nema odgovora. 3 tačke. 3 tačke, tako je, Da. tako je. Ko nije sedeo pod svetlima reflektora, ne zna. Ali, kaže, dajte Mika više u Formulu 1 za Muhameda. Slažem se, Muhamede, zabranit ćemo ti da spominješ Mika ako dođe ponovo u Formulu 1. Da. I Deki je jednom došao kao gost. Debanđa, vreme vam je za spavanje. Izvini. Da, slušalice malo, mnogo sam glasan, izvinjavam se. Uroš je fin, samo sam se crveneo. Ali dobro. Slobodno, Dibo, slobodno smanji, slobodno, nemoj još da brineš. Ali dobro, ljudi, šta? Da, a Andrej nam je pobegao. FCY, a to vam je full course yellow. Ako vidite FCY, to je full course yellow. To znači da zastave nisu istaknute samo na određenoj krivini, nego da je cijela staza pod žutim zastavama. To je ono što je Deki pričao, što si ti pitao. To je dobro pitanje, pošto kaže ne znam šta znači FCY, full course yellow. Da. To je posebno na tim trkama izražljivosti, na tim dugačkim stazama, nema virtualnog vozila bezbednosti, nego je to je priča i onda ih posle hvataju sa safety carovima po stazi. I bukvalno ih hvataju. Zato što predugačak je krug. Pa da, rekli smo skoro 14 km dok ih pohvataju. Ako se ne varam, 3 vozila bezbednosti su duž staze i ko je najbliže. Pa da, ali opet dok ih sačekaš, dok ih vratiš, dok ih skupiš, zato je bilo 4 sata. Jer kako se približi tome da se završi, nešto se desi. Pa se još nešto desi, ali to je malo anomalija bila. S obzirom na činjenicu da nije baš uobičajeno da 4 sata bude pod žutim zastavom. Dobro, nekad se desi sati, kusur se bude, kad se ograda popravlja. Jeste. Ima mnogo nepredviđenih stvari.
Sada ćemo videti Dunlop most, konačno, ako se ja ne varam. Srki me ne slušao. Kako, izvini? Vidjet ćemo Dunlop most, konačno. A da, ne, pa danas se video, smeo sam se, najzad se video, da, aludira Uroš na kadrovi iz Moto Grand Prix-a, pošto Michelin glavni sponsor, jel te, Moto Grand Prix trke i onda su u Dorni smislili ingenioznu ideju da zapravo ni Goodyearovu tribinu, ni Dunlopov most nigde ne vidite i da bude kadar tako odsečen da ne vidite prilazak petoj krivini, ne vidite ne prolazak kroz treću i četvrtu iz druge perspektive i da ukoliko uopšte prikažu taj kadar, virtualna stvarnost bude takva, augmented reality, da opala jedan virtualni ovako zid preko onog Dunlop mosta i da grafika pokrije da se ne vidi Dunlop. Pošto je to permanentna zapravo građevina, zove se Dunlop most koji proizvodi gume očito, imate i Goodyear, imate i Michelin, ali dobro, sponzorstvo je čudo, tako da eto. Da, Le Mans kaže ima Aleksa i slow zone gde je jedan sektor, da, gde je incident može da bude sa 60 km ograničenjem, tako je. Tako da ima tu različitih pravila koje se primenjuju zapravo da bi naravno povećali nivo bezbednosti. Kaže, zbog čega se u svetskom šampionatu izdržljivosti kada je vozilo bezbednosti ne skupljaju po redu kao na tabeli i oni koji zostaju u krug vrate u krug. Zato što bi to trajalo sat vremena. To bi baš jako dugo trajalo. Nikad ne bismo nastavili. Nikad. Dakle, bukvalno ne bismo nikada nadoknali. Inače, pored toga neki znaju da zostaju po 100 krugova. Jel vredi da napominjemo kad dođe do te situacije da vozilo iz bolje klase pretiče automobil nešto niže klase, da automobil niže klase mora da ostane na trkačkoj liniji i da na taj način ne pravi nikakve... To ti je odličan komentar. Zapravo, zašto? Zato što ti, ako znaš pouzdano da će vozilo koje pretičeš imati putanju koja je predvidiva, tako je, da. Bez obzira da li je levo ili desno, ti onda znaš kako da se ponašaš u datoj situaciji. A ako će to vozilo da se možda pomeri, a možda ne pomeri, ti si u problemu je, da. I to je sportski dogovor. Korvete su inače među prvima uvele kamere u svoje automobile, kako bi, oni su zapravo uveli augmented reality, dakle izmenjenu stvarnost u Korvete još pre nekih 7-8 godina, gde kamera prati, ali ne samo što prati, nego prepoznaje vozilo i upozoravate. Tako je, upozoravate i može da ti skretne pažnju da bi povećali nivo bezbednosti i naravno da bi uticali pozitivno na svoju trku. Ako sam ja dobro vidio na onu snimku žute i zelene strelice, u zavisnosti od klase, s kim se trka, koga pušta. Kako? Mislim da sam video taj snimak da su žute i zelene strelice. Sa kim se trka, pa koga pošta. Prepoznaje i na osnovu prepoznavanja mu daje instrukciju da li treba da pusti ili ne treba da pusti. Pogotovo noću je to važno, jer ti možeš da vidiš samo farove i ti ne znaš zapravo ko ti se približa. Iako su fluorescentni zapravo brojevi i trude se da što bolje označe same automobile, nije to baš tako jednostavno. A verujte, mnogo je mrkli mrak tamo, nema nikakvog izvora svetlosti, zaista. Nije mi palo na pamet dok sam se šetao da razmišljam o tome tek post festu sam razmišljam, koliki mrak, i onda sam razmišljam, kada najavljamo trku, to je stvarno mrak, zaista, i mnogo je teško uočiti neke stvari. I to ono što Deki priča, koliko je to kompleksno. Inače, ove trke izdržljivosti su nastale tako što su zapravo hteli proizvođači da pokažu koliko ti automobili mogu da izdrže, zato su zovu trke izdržljivosti, a nisu sprint trke. I to ono što Deki ja često spominjemo, pa i Paja žalimo, žal nam je što je Formula 1 postala šampionat izdržljivosti u velikoj meri, a ne šampionat maksimalne brzine i maksimalnih trkačkih dostignuća. A to je recimo sad na Le Mansu će se vidjeti. To je sprint trka. A to je sprint 24 sata. Da, to je fascinantno što smo mi bukvalno nikad ne znaš u kom trenutku može tih nekih par sekundi da ti zatreba ako uđeš u problem. I bukvalno svaki stint voze maksimalno. Da. I ti imaš zapravo više sprint trka spojenih u jednu trku izdržljivosti. Jer ti na početku pa kao vozići opušteni ne smeš, jer nemaš pojma da li ćeš imati problem 8,5 sati kasnije i sad ako ima mogućnost da steknem krug prednosti, steći ću krug prednosti. Jer to možda znači razliku kad udari me neko, da li će mi ispraviti branik na vreme. Ili Ferrari što ima problem nije mogao zatvori vrata. Na primjer. Prošle godine. Jeste. Pobednički Ferrari. Tako je, da. Morali su idu u boks. Nilsen, ja mislim da je pokušao. Jeste, zato što je direkcija trke naredila ako ne možete zatvoriti vrata, morate u garažu to popravite i onda je drugi Ferrari usporavao Toyota, čini mi se da bi ovaj mogao sve da odradi. Da. Kad smo kod timske igre Ferrarija Spa ove sezone,
kako su odradili ono u pit lane. Jest. Ono u jednom momentu nije ličio na Ferrari. Kada uzmemo Ferrari u obzir. Dobro, pričamo o Ferrari, Kao sve, Formula tako je, 1 da. i Endurance, to su Jesi video to možda? Nisam, moram priznati. Dva fabrička crvena Ferrarija su ušla u pit jedan za drugi, međutim njihove pozicije u garaži su bile obrnute. Jasno. I onda je ovaj prvi skrenuo, kako se zove zapravo na srpskom, ako bi to mogli uopšte da kažemo, taj moment kad on zapravo iz pita ulazi u pit lane. Iz boksa zapravo. Da se on Pa imaš slow lane i fast lane zapravo. Pa ne znam ni da li je slow lane, ono... Pa to ti je zaust... Pa verovatno jesu. Moguće da je slow. Ovo se zove fast lane. Sve u svemu usporio je, pomerio se dovoljno da ovaj može da prođe, vratio se nazad, lepo su ušli u garažu, jedan i drugi, obojica su izašli Timski napolje. rad, Uroš. Ali od Ferrarija. Aha, to si doživeo od Ferrarija. To mi je, taj moment mi je nevjerojatan. Zašto ove godine izgledaju sjajno? Vidjet ćemo. Dobro, vidi, ako uspeju da zabeleže 4. pobedu za redom i u šampionatu i 3. za redom u Le Mansu, to su velike stvari, ali to ti je taj ulog i to je lepota opet Le Mana. Jer vidi, ajmo da postavimo stvari baš jasno na pravo mesto. Od toga da je velika parada, od toga da dolaze slavne ličnosti, od toga koliko gledalaca će biti. Ljudi, to su 100.000 ljudi koji će se sjatiti tamo u kampove, spavati ili ne spavati ili vileneti celu noć. Radio koji to prenosi, istorija stara preko 100 godine, 102 godine, 93. izdanje, 21 hiperautomobil, to je 21 posada hiperautomobila, proizvođači poput legendarnog Porschea, pa zaista legendarnog, do Cadillac'a koji nema ni jednu pobedu, preko Aston Martina sa svojim atmosferskim motorom, do toga da imaš domaću Alpinu, domaći Peugeot, da imaš timove koji su poput Ferrarija i fabrički i ne fabrički, da imaš Jotu, kako god, koja ima svoju priču, da imaš šampiona Formule 1 u vidu Jensona Buttonera. Nemoj zaboraviti, imamo šampiona Formule 1, spominjemo Magnusena i Schumachera, a čovjek koji je 2009. osvojio titulu se vraća u Le Mans, pošto je pre 2 godine vozio Cadillac. Ko je vozio? Šta je vozio? Vozio je NASCAR manje više i budio celu publiku uduševljenu što su se pojavili i na sve to dodaj da se BMW tu u toj priči pojavio, da će McLaren da uđe, da nam stiže Hyundai, da ćemo dobiti još veći Le Mans, da je Toyota tu kao starosedelac sada već, jer Toyota je sad starosedelac, i da pred svim tim ljudima ti ćeš voziti 24 časa 13,5 km dugačku stazu u krug, u ovome što je rekao Deki, dakle u isečenim sprintovima, da moraš da menjaš gume, dolivaš gorivo, planiraš energiju, imaš balans snage u tome da do 250 km imaš kilometara na čas, imaš određenu snagu, a preko toga drugu snagu, a na sve to da će možda padati kiša, to je vrlo verovatno, da moraš da preživiš noć, da morate da znate kada se menjate, ko će kad biti budan, da u svemu tome izbegneš LMP2 vozila, LMGT3 vozila, da izdržite ceo taj automobil do kraja, da ne otkaže hibridni sistem, dakle, niti elektro, niti motor sa unutrašnjim sagorevanjem, da vrata mogu da ti se zatvore, da se ne dotakneš ni sa kim, da odradiš sve savršeno, da budeš potpuno skoncentrisan i da si svestan da si deo istorije u kojoj su ispisivali i Mazda svojevremeno, ja obožavam tu Mazdinu pobedu, i Ferrari, i Ford, i svi oni, i da je to jedan od najvažnijih dana u godini u trkanju. I sad ti treba da zabeležiš pobedu. I sad pride Ferrari, treba da zabeleži 3. za redom. U momentu kada ne cvetaju ruže u Formuli 1, a vozi se velika nagrada Kanade tog vikenda i ko zna šta će tamo da urede Lewis Hamilton i Charles Leclerc. Samo pre spominjem Ferrari, možda spominjem kako god hoćeš. Mick Schumacher, da li će doživi svoju karijeru? Da li će Felipe Drugović da Cadillac'u pokaže da treba da ode u Formulu 1? Da li će doći Buemi do 5. pobede u karijeri? Koji su to ulozi i sad zašto obožavati Le Mans? A pride, oni ljudi u LMP2 kategoriji se legitimno bore za svoju pobedu u kategoriji, isto važi za LMGT3. Jer šta ako Rossi pobedi u LMGT3 kategoriji? Koliko je to velik uspeh za njega? Kad smo posljednji put imali šampiona Moto Grand Prix-a, 9-strukog šampiona u motociklizmu, da ode na bilo koju kategoriju Le Mans i zabeleži trijumf. I sve se to događa u to 24 časa. Pa ako ovo nije dovoljno da upalite Eurosport, upravo 22 sata, a potom Arena Sport u poslednja 2 sata i ispratite trku u subotu i nedelju, ne znam šta jeste.
ali ovo je ta lepota trkanja koja nas čeka i ja sam mnogo srećan što smo u eri kada je Le Mans ponovo dosegao neke visine koje su zaista zaslužene i još pride da bit će i Roger Federer. I meni je to isto super, jer to je jedan od ljudi velikana sporta. Nevažno je da li ga volite, ne volite, to je subjektivno razmišljanje. To je velikan. I da se razumemo, nijedan šampion veliki bez svojih rivala ne bi bio to što jeste. Tako je, tako je. Pitajte Valentina Rosija, to je Matt Oaksley sjajno napisao u svojoj knjizi, bez rivala to nije to. I evo, možemo da se nadovežemo i na ovu sezonu u Moto Grand Prix. Samo zamislite da Marquez ima rivala, potpuno bi bilo i relevantno ko pobeđuje. Samo bi bilo haotično, bilo bi ludilo kompletno, zato su rivali bitni. Pa ajde vidimo koje će rivalstvo ovde da se desi. Inače, apropo Meta Oaksley, poslao mi Bane screenshot. Matt Oaksley kaže, be Jesus, idiot Facebook pages. Ili ti idiotske Facebook stranice od Moto Grand Prix do politike će nas ubiti. U nedelju smo Oaksley, Bom i ja se šalili da će Rossi ponuditi Banjaji 100.000 funti bonusa ukoliko pobedi u Mugello i sada je to zvanična priča na Facebooku. Jedino što su zaboravili da dodaju K. 100K. Tako da, deki, pogrešno su preneli čak i broj. Kažem, ja znam šta sam video, da. Ali Matt Oaksley... Nažalost, nisam mogao svojim ušima da čujem. Tako da. Da, ali Matt Oaksley je postao, eto, viralan, što kažu. Pa da vidimo šta će tu da se desi. Dobro. Ljudi, mi smo najavili šta mi očekujemo ili za koga navijamo, ali činjenica je da ćemo da pratimo vrlo pažljivo u nedelju sve što se dešava. Nemojte da zaboravite i da ćemo da imamo veliku nagradu Kanade, Formula 1, nema Formula 2, nema Formula 3, nema Porsche Superkupa. Dakle, ima Porsche Nema Superkupa. Porsche Superkupa, ima drugog. A ne, pa dobro, uplaši me. Ima Porsche Carrera Cup. Koji? Belgije ili Severne Nemačke? Amerike. Severne Amerike. Gde ste vi, tu ćemo biti i mi. Stvarno? Da, Kanada. Njihova treća runda. Aruba, Bahama, come on baby, Drago mi što postojiš, Uroš, tako mlad, moram da ti priznam. Verujem ti. Deki, nasmeću se uživo u podcastu. I za kraj tog vikenda ima NASCAR isto. I ko radi? U Meksiku, pa ja. Hoćeš ti se pridružim? Šalim se, To ne se mogu. poklepu. Ali u Meksiku su. Pa dobro, to će biti zabavno. Valjda. Debalo bi. Kako si prošao sad u ovom NASCAR-u? Zanimljivo, kolega Stefan Gajić, tu mu je bio, ja mislim, drugi automoto prenos, pa je onda bilo više ka njemu usmereno. Nekako smo šarali kroz temu. Dok se dešavalo sve što se dešavalo, ali bilo je lepo. Dobro, to je i dalje ozbiljno trkanje. Jeste. Michigan pogotovo, to je ozbiljna jedna staza. Da. I nadam se da ste se lepo zabavili. Boris Trutin, pročitaj šta ti je pisao na Instagramu. Sad da vidimo. Ali ceni da imaš 40 laganih poruka. Ljudi, to bi bila najava Le Mana. 24 časa Le Mana za 25. godinu u ovom milenijumu. Nije 26. već je 25. Ali dobro, to je neka druga rasprava. Mi vam želimo jednu lepu, laku noć. Kliknite like, ukoliko vam nije teško. Možete da kliknete i subscribe ili ti zaprati ovaj fenomenalni kanal pun informativnih i zabavnih emisija od Lab 76 preko 1-1, 99 yardi, ponekad i Kosmos 76, a ponekad i Šesti prsten i život će vam biti još lepši. A uskoro ćemo imati neke emisije o cenzuri u Formuli 1. Da, te zanima ta tema? Mogu sedim tamo. Može, apsolutno, ti si uvek dobrodošao. Samo jednu nalepnicu moramo ti zalepimo na taj računar. Imamo ih, znaš gde ih imamo? Tamo gde je za kišobrane. Može ta, ali ima i ona druga jedna, ali o tom potom. Sve ćemo to da sredimo. U svakom slučaju, dragi ljudi, mi vam želimo lepu, laku noć. Nadam se da ste uživali. Mi vas pozdravljamo ime cijele ekipe Lab 76 i Infinity Lighthouse i pozivamo vas šta? Da instalirate mobilnu aplikaciju za OMV koja se zove MyStation, jer ako planirate da idete na neki dugi put, mi vam preporučujemo CleanTech Plus tehnologiju koja je gde? U Max Motion gorivima. Zašto? Zato što i dizel i benzin ćete imati bolji rad motora, čistiji motor i vodit ćete računa o svom mezimcu i ljubimcu kako dolikuje. Nemojte samo izdržljivost da se odnosi na trku, već neka se odnosi i na vaš automobil. Odete na OMV stanicu, pritom, tokom vikenda, petak, subota, nedelje, dok se voze trke, dobijete 6 dinara po litru popusta u Srbiji, a 2 poena po litri dobijete kada sipate Max Motion, a sve te poene koje skupite u aplikaciji, jer je to dupla nagrada zapravo, pretvorite u trenutke radosti, pohvale još jednom, ne pohvale, zahvalnost Čika Zeki 75,
I tweetovao je, poslao sam u OMV, rekao je, samo zato što podržavate Lab 76 sam kačket Red Bull KTM-a kupio na vašim stanicama. Tako da, hvala Zeko, ako slušaš naravno podcast o Le Mansu, pošto znam da si ljubitelj dvotočkaša, ali šta god da koristite, dobro veče, imamo posete u 24.00, to je isto sasvim u redu, dakle u 23.52, prikladno da završeno privodimo stvari kraju. Mi vam želimo laku noć, ne zaboravite da podržite ekipu na taj način, instalirajte OMV MyStation aplikaciju i naravno šta da uradite, idite na film zajedno sa nama, pogledajte F1 film sa Bradom Pittom u glavnoj ulozi, da li će biti realno? Apsolutno ne. Da li će biti zabavno? Apsolutno da. Da li nam je to najveći film koji je Formula 1 dobilo u posljednjih ne znam koliko decenija? Jeste. I zato ćemo se njime i tekako baviti. U svakom slučaju, želimo vam još jednom laku noć, mazite se, pazite se, vozite računa, može jedan super source da se pozdravimo. Koji je tvoj omiljeni broj? 30. 30, ok, onda da se pozdravimo, Deki, ja mislim u redu je na 30. Ići ćemo 33, 32, 31. Znaš šta treba da kažeš na 30? Ne. Ćao svima. Aha. Gasi kameru 2. FTB ti je fade to black. Ali, ok, idemo iz početka. 33, 32, 31, 30. Ćao svima. Ne moramo biti stvoreni za vrhunske performanse da bismo ih dostigli. Napuni motor energijom uz naše novo OMV Max Motion Super 100 Plus gorivo sa CleanTech Plus formulom. Za još bolje čišćenje, snažne performanse i kretanje koje traje i traje. So you like straight talk? Straight as an arrow. No sugar. Why are you here, Sonny? When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy. Doesn't take orders, goes his own way, huh? A lone wolf. Well, I've news for you. Formula One is a team sport. It always was. Listen, let's get this straight. We all lose our jobs if you can't pull off a miracle. No pressure. None. The only question here is, why did Sonny Hayes come back to F1? I think it's really wonderful that Apex are giving second chances to the elderly. It's all right. You're just worried I'm quicker than you. You're making a mistake, thinking that I'm just gonna be some grateful kid who'll bend the knee to an old timer. I never should have pulled you into this. Down the inside, contact! That's the other driver. You say he was old, he not that old. That's a handsome man right there. What's he doing? Plan C. Be ready. Just gotta hope for some lucky breaks. Hope it's not a strategy. Anything else, Professor? Drive fast. Ever seen a miracle? Not yet. How do you think I'd feel if you die on the track? 3 laps. 3 laps is a lifetime.